Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Kaži u ponoć. Moje ime je Tamara Stojmirov i večera se družimo sve do 2 sata iza ponoći. Ono što treba da uradite jeste da okrenete naš broj telefona. U studiju smo naravno Igor i ja, dobro poznati par. Jesmo par? Neki smo valjda tandem i ja da odmah kažem, nećete da nas se rešite, spavamo na televiziji, imamo fotelje na razvlačenje. To kažu ljudi, da. Kažu ljudi da spavate, vi na televiziji spavamo. Spavamo, živa istina. Kao što vidite, opet smo uživo tu i nema. Vidim, potpisan si kao tipičan playboy. Jel? Da, ne znam da se to sviđa. Tako, tako, pozdrav, kogoda je tamo to potpisao, svaka čast, a ti? Ja ne znam, ja mislim kao tipična plavuša ili klasična plavuša. Kako god, ali meni se sviđa. Znači, neću da idem iz programa nigde, tako da terorišemo vas puna dva sata. Zovite šta god, zovite se dobro zezamo, tako da šta god imate da kažete, zovite mene da hvalite, nju da pljujete, to ćemo zajedno, naravno, šalim se. Koncepta nema, teme nema, imamo super goste, sve što nam padne na pamet pričamo, možete pričati vaše glavobolje. Mene nešto glava boli, ali to zato što se od Tamare ne razdavim 24 sata na dan. Mene glava ne boli. Još onda počnem da živim s njom. Ja sam toliko raspoložen, Igore, večeras. Ja jedva čekam da uvedemo naše goste, imamo bračni par u studiju i ovo će biti jedno ludo zezanje, obzirom na to da znam kakvu energiju njih dvoje imaju. Jedva čekam da oni uđu. Vi što treba da uradite? 011-265-0485, ste se uključili, možemo da pričamo o čemu god želite, ono standardno. I o tome? I o tome. I o tome, da. Ako ti kažeš. Ako želite nekome da izjavite ljubav, i to možete. Ako želite na nekog da se požalite, ako želite da... Da prozovete nekoga javno ko vam duguje neku lovu, možete to. Sve možete, baš zaista možete sve, tako da evo mi smo negde spremni i čekamo vas, zaista vas čekamo negde ovako, ovo je pravo vreme, svi vi koji niste izašli u grad, eto, družite se sa nama, pa kao da smo negde na nekoj dobroj žurci. Šta da vam kažem? E, volim ono, dobrodošao u rođenu emisiju. Hajde, dobrodošao u rođenu emisiju. Dobro, kako tako držiš čašu, nisu te učili, bonton, Igore, bonton. A de, jel se drži, čekaj, ajde, molim, ajde, čekaj. Ne, ne, možeš i ovako, a možeš i to, a ja ne smem, pošto je puna. E, to kad budem u nekoj zemlji snobovi, ja ću tako da držim čašu. Ja se osjećam kao da sam u zemlji snobovi. E, mene u mom selu učili ovako, brate, uzmeš muški tu čašu, pa možda čekaj. Uha. E, pusti me. U, ovo vino kiselo. Pusti me tih priča, to za tu stopicu dole. Ja da uzmem ovo vino za stopicu. Ostala bi ti stopica, kako god je zašla, ostala bi ti u ruci. I ode sve odmah. Prosao bi sve po sebi. Nisam ja za te priče. Ja sam par puta slučajno nešto zaleteo u neke ambasade, na neke prijeme. Mene je bilo sramota njihove sramote. Svi je otprilike ono tri puta u vazduh ili dva puta ili jednom, ali nikog očima da gleda. Ne može, svi se u vazduh ljube kad se kucaju, ona čaša ne stigne, čaša do čaše, oni već a to meni nekako nešto ne ide. Ja gledam ima li nešto tu na čačkalicu, onako. Nešto za nabosti. Za nabosti. Ti uvek gledaš da li ima nešto za nabosti. Ali pošto uglavnom na tim primima nema ništa za nabosti, ja dođem 15-20 minuta i... I paljba. Paljba, da nije to za mene. Tako da, za mene su ovako neke... Neke šatorske varijante. Za tebe su ovako emisije. E, može. Da, može. To ti ovako baš priliči. Tako da, poštovani gledalci, javite nam se. Nećemo mnogo da dužimo vreme da uvedemo naše goste. Njihov spot će njih najbolje nekako najaviti. I stiže nama taj bračni par. Tako da, je li udobno? Nešto bi se tu... Jeste, ne, nego proveravam. Znaš, ko iz onog filma, ono... Opipavaš. Neighbors, ne znam da se gleda sa onim. Natalija i Sanji sa nama, dobro vam noć. Dobro vas našli. Nama je noć. Jeste dobra noć. Ja, dobra noć. Moram da ti priznam da idemo s pivceta, onako baš na raspoloženje. Idete sa par pivceta, ali nama... Pa nije. Nama je dovoljno jedno, veruj mi. Njemu je dovoljno pola i da nije normalno. Ja bih rekla da vama to ne treba. Znamo da neko čeka na telefonskoj vezi, to je prvo uključenje, samo sekund. Nama ne daju. Mislim, ovo realno nije boja vina, ovo je sok od borovnice. Ne daju. Ja svake nedelje predlažem, evo, od kad smo krenuli, ovo je peta emisija, svake nedelje predlažem da se to zameni makar nekim vinom. Da, ja ću da se žalim ovde, stvarno nema smisla. Ali stvarno, kako i za ponoći da radiš ako nemaš da cirkaš? Jeste, pogotovo crno vino, ja. Pa mislim, nema smisla. Ali da vidimo ko je sa nama. Primetit će ljudi kad budemo dobro večer, dobra noć, ko je sa nama. Dobro večer, ko je sa nama? Poštova. Dobro noć, poštovanje. Poštovanje, aj, Igore, sine. E, ko je sa nama? Ko je tu, šta mislite ti, Tamara? Jel Bilja? Nije. E, pa sad da ne igramo. Ljubice, vi ste. Je, Ljubinka, da. E, pa Kanada prva na vezi. Dragi moji.
Da, da. Koliko je u Kanadi sada sati? Ne, nisam iz Kanade, sine, bre. Kakva Kanada, bre? Ja... Šta je Alo, si, ispali smo na početku. Šta si ti pomešao? Pa ja, Tamara, ja Igore, da si se zaljubio. Pa ja sam zaljubio non stop. Sine, pa ti si zaljubio. Pa non stop. Pa ti znaš ko se zove najviše, ko vas zove Marija i ja. Iz Beograda. Kako ste vi večeras, recite nam? Na drugoj televiziji, znaš, znaš, i o novoj. Znamo, znamo. Kako ste večeras? Jeste dobro? Jeste raspoloženi? Dobro, boli me nešto noga. Htela sam da pozdravim Samija i Nataliju, naravno. I njihovog sina i da je poželim, da im poželim, poželim najbolju karijeru. Do sada imaju, mislim, stvarnu karijeru, super. I bila je dobra na farmi sa Bakijem, videla sam Bakija. Skoro sam ga videla i tako, pričali smo malo i tako. Da je bolje valjalo ne bi. I mi smo dobro, mene nešto probada ispod leve plečike. Mene, sine, boli noga. Mene boli noga, ne mogu da idem Osman Hadžić da uzmem onu u Studio 5 gore na Košutnjak, ne mogu da uzmem kasetu, onu što mi ostavio, disk. Ne mogu da idem. Čeka vas kaseta, ne sekirajte se ništa, pa neće to niko da uzme. Ne damo mi da iz tog studija disk nigde ode, tako da sve će to biti. A kako ću da dođem, kako ću da uzmem? Pa kad ozdravite, mi vam želimo da što pre ozdravite i eto, da dođete da uzmete to što vam pripada, jel može? A ne može nešto poštom da se požalje. Pa vidjet ćemo, ajde dogovorit ćemo se, mi smo bar drugari. Vi ste mi slatki, Tamarica moja, Tamara i Igor moji, vi ste mi slatki, Tamara je iz Pančeva, Pančevka moja. Ma kao, a Igor kao, iz Ivanjice, moj, zapadna Srbija. Zapadna Srbija, eto. Ajde, pokušajte pa mi pošaljite, ima samo ime i prezime i sve. Vidjet ćemo mi sve podatke, adresu, pa ćemo to da sredimo. Ne mogu, stvarno, noga mi je, boli me, ne mogu da hodam. Ma do dva ću s Tamaru i mene noga da ozdravim, a treća porasta. Živi bili, pa se mi čujemo, podaci su tu, tako da ćemo sve to srediti. Eto, ode žena. Pozdrav. Krenuli smo veselo, mislim veselo, žena boli noga, ali dobro, da, ovo je emisija da je svako može da kaže šta god hoće. Šta vas zovemo te kažete? Pa dobro, meni je drago što ljudi javljaju se, obični ljudi, što je meni jako bitno i što prvo znaju kako se tačno zovem i Natalija, to meni je... Zemljiš, što obični ljudi? Pa obični mi se ljudi iz naroda, zato što ja često... Pa i ljubavi, mi smo ljudi iz naroda. Nemoj, Natalija, danas smo pričali o tome, moram da ispričam nešto, ako mi dozvoliš. Danas smo sedeli sa mojim prijateljem... Ja, idemo, vidjet ćemo se ovaj. Mojim prijateljem, komšijom, drugarom Radošem, njegovom suprvom Violetom. I naša drugarica je rekla ovako, pa ja stvarno nemam utisak nikakav osjećaj da si ti neka zvezda. Ali eto, moje drugarice su rekle da si onako malo nadmena, a za Sanju su rekle, a oni šta su rekle? Pitaju da li je zgodan. Rekli su da sam zgodan. Ne, pitale su da li si zgodan. Pa zgodan. Da li je zgodan? Pa šta ti kažeš? Nekad zgodan, nekad nezgodan. Bio nekad. Natalija juri sad pločice nekog majstora za keramiku i to. Ja volim Kanjiža keramiku, tako. Izvinite malo na reklami. Pozdravit ćemo Ljubicu i naravno CD će čekati. A što se tiče nas, moram da kažem prvo za sebe da pozdravim sve moje prijatelje, komšije, sve ljudi koji me susreću svaki dan kad izvodim mog psa ujutru i evo opet redovno gledaju Farmu koja se reprizira. I naravno hvale Natalija na sva usta i kaže meni nije tebi lako sa njom i tako. Izdrži, brate, kaže. Natalija, ovo sve nešto na tvoj račun krenulo. Reci iskreno, šta ti kaže, kakvu ženu imaš. Kakvu ženu imaš, svaka ti čast. Ima dosta anegdota, imamo vremena do dva. Ima, do dva, ima se ispričamo i tekako. Sva se tu desilo i ima tu stvarno u proteklih mesec dana mnogo što šta. Dobro, pričat ćemo. Ima naravno vremena da ispričamo. Naravno, znamo da će celo veče naši gledalci se javljaju i naravno zovite, javljajte se. Halo, dobroveče. Upade mi u reč. Dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama? Nezrina iz Novog Pazara. Nezrina, pa ti, pa malo pre nam kažu ljudi, vi ne spavate osim u studiju neka fotelja na razvlačenje, a i ti koliko vidim, evo od 8, od 6 stvari si uz nas, ili tako? Pa, naravno, uz vas uvek. Znači, kad vi ne spavate, ne spavam ni ja. Nezrina, kako ti se sviđaju naši gosti večeras? Šta kažeš? Moji najbolji voditelji i moje duše. Gosti su super, stvarno, sviđaju mi se, baš su super i sve najbolje. Nezrina, je li Sani zgodan ili nezgodan? Šta kažeš ti?
Pa ne znam, možda izgodan i nezgodan. Kako kad po potrebi, ja? A kako ti se čini večeras? Evo vidiš, imaš prilike da ga vidiš. Malo pre si u stvari imala prilike. Sad će valjda da prebace na Sani. Evo ga. A šta mi, šta kažeš? Super je. Super je. Slobodno reci, ne sme zbog Natalije. Recite slobodno, neće Natalije ništa. Ne, slobodno. Ja ću da pozdravim ceo Novi Pazar i gospođe i vas ili gospođice, ne znam sada. Gospođica nije šudata. Ovaj, i moram da priznam da je u posljednje vreme, pogotovo meni na Facebooku se javljaju dosta iz Novog Pazara i jedan veliki pozdrav za sve njih. Hvala puno, pozdravi za vas i ljubim moje najbolje voditelje. I hvala ti. Vidimo se. Ćao, ljubimo Andrea. I tebe, naravno. Vidimo se uskoro u Novom Pazaru, ćemo imati nastup u sljedećih mjesec dana, već nešto zakazano, pa se vidimo dole. Dobro, e, vas dvoje se, Bogu, hvala. Kucni, kucni, Igore. Ovo lakirano drvo. Kažeš da se u prethodnih mjesec dana svašta nešto izdešavalo. Po svašta, ja... ajde krenemo od toga da... Od sve? Da. Od toga što... Da baš se zanimaš. Ajde da krenemo od toga ne što... Ne, jako zanimam, aj pričamo. Pa pričat ću. Evo, na primjer, šta se dešavalo u posljednje vreme. Prvo, na primjer, ja sam uvijek bio zagovornik toga da neke stvari se, stvari se ne dešavaju ništa slučajno. I desilo se, na primjer, jedna anegdota, koja je istinita, naravno, u Nadi Ciganliji, vozili smo biciklo, Natalija i ja, i imali smo jednu raspravu u pitanju toga da ja moram da prestanem da se bavim ovim poslom ako ne mislim da se sredim, jer sam se malo više bacio neke stvari koje ne bi trebalo, kao na primjer management i tako to, i malo sam zapostavio treninge. I onda mi je rekla, ne možeš tako, vidiš kako ljudi vežbaju i ti sad si prestao da vežbaš, pusti to. Jeste vidio Putine Obamu malo pre? Pa dobro, to su moji ljudani, da. I ovog Beštića što se skidao tamo eto, u kiš. Eto, slučajno neki lik, čovek od 60 godina koji izgleda kao da ima eto, 45, bez ikakve najave staje. Kaže, izvini, kaže, ti si, kaže, San iz grupe Trike Fiksu. Ja kažem, da, ja sam. I rekao, prvo ti kažem da imaš sjajnu suprugu i da je čuvaš. Odlična žena. A drugo, nemoj da prestaneš da vežbaš nikada. A nije čuvaš razgovor, jel? Ne, nije, to je bilo u kući. Nije ni video uopšte. Nju nije ni video. Nije me primetio, sam neprimetio. Kad Sani prolazi. Onda kaže, moraš da nastaviš da vežbaš, nemoj dati svoje mesto koje zaslužuješ. Jer mnogi od nas te prate. Znači, to je nemoguće da je neko nastavio taj razgovor kući. Nemoj da neko uleti slučajno. Slučajno da ne uleti na tvoje mjesto. To je rekao. Da, da. Tako ne da Natalija, da, Natalija. Da. Ma Natalija se bacila u promet, ona to je krenula u akciju. Bože, Sani, što to treba kakva da zna? Izjava? Šta to treba da znači? Šta znači da ti se žena bacila u promet? Ja, nije mi dobro, Sani, pa nemoj me blamirati. Samo da ti kažem jednu stvar. Ono što ja krajičkom oka ponekad vidim, kakve poruke dobije Natalija, čekaj, Boga stani, mi crno mi se ajde piše. Sad da budi iskren. Ništa ti ne možeš da vidiš, nego ja sve lepo ovako sednem i kažem, slušaj, molim te sada ovo. Šta da, ovaj da, kaš? Pa ja onda uđem klik u sliku i kažem, i šta onko, kažeš? Aha. Okay. Da nije mog drugog Čeda iz grupe Lune, ja ne znam kako bi izdržao s njom. Stvarno. Čeda vas je održao. Čekaj, Čeda on je naš psiholog. On je moj psiholog. On je njen psiholog. Ne, ali ovo sad moramo da razjasnimo. S obzirom na dobija te poruke kad pokaže tu neku. Pa evo kao vidi. Šta kažeš ti? Bez slike pokazuje. Ne laže, sam ti pokazala jutro sliku. I? Dobar neki frajer. Ma ne, jedno nego malo više. Čekaj, jesu li to sve keramičari ili? Pa ima, da. Uglavnom su keramičari kod mene, pošto ja verovatno sam ja keramika, pa onda, znaš, keramičari sa keramičarkama, to će to. Ima i vodoinstalatera i električara. A tebi je za pekarke javljaju. Pa ja moram da priznam da se meni... Jagodinke. Ja sam stvarno zadovoljan što se tiče ovih devojaka koje se meni javljaju. Pogotovo što planiram nešto malo drugačije, ja pričinim tome. Ja moram samo nešto kažem. Ja za te devojke ne znam. On to ništa transparentno kao ti, jel? Ne, on to ništa ne prijavljuje. Da, o tom potom pričat ćemo o tome. Ljudi, ja ne znam da li znate da ovdje imamo običaj da budimo javne ličnosti. Nemam pojma. Koga ćete probuditi? Jelena Maćić bila u našoj prvoj emisiji Haos napravila. I sad da vidimo da li Jelena spava, Igore, šta misliš? Ajde, čekaj da vidim, stani polako. Šta, pa ne, ja se kladim uvek. Ubiće nas je. Uzmiš mi pare koje nema. Da vidimo. Halo? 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 Jelena? Ko je to? E, Pera je na telefonu. Koji Pera? Pa ne znam da li znaš, Miki je drugar. Miki mi je rekao pre neka dva meseca da je uzeo neke pare od tebe za mene, pa ja nemam to, nešto je bio dogovor oko prvog da ti vratim, pa... Ostavim. A idi bre kad si veštica, nemaš čovjek te prevari.
Ne, kad neko zove i traži pare, mislim, znam da je pogrešio broj u melodiji. Pare ne dam. Jelena, dobrodošla u emisiju Kaži u ponoć, ovako telefonski ovoga puta. Ej, čao bre, kako si ti? Evo, dobro sam, kako si ti? Meni pare ne trebaju. Pa ti kažem, uživam trenutno. Kako ti ne trebaju pare ženama, pare uvek treba. Jesi lepa večeras? Pa, trudila sam se, pravo ti kažem. Šta si obukla da čujem? Skroz crno. Skroz crno? Kao kombinaciju, da. Skroz crno pa se ne vidi. Šta kažeš? Pa i prošli put si bila skroz u crnom kad sam ja bila. Pa ja to videla od tebe, videla da tebi lepo stoji, lepo se slikalo, pa rekao daj ja ću. Aaa, jeli, jer ti kolega lep večeras? Ništa specijalno. Kolega, šta će? Kolega se raspada svake nedelje sve više. Jeli, ja sam tebi rekla, mislim da prestaneš da izlaziš noćem, propašćeš. Pa šta da radim, evo, došao ovde Sanji sa Natalijom, ona ga kritikuje. On ko Mr. Proper za mene, ona ga kritikuje, ja ne znam stvarno šta, ko Mr. Muscle ili kako već. Ja ne znam šta da radim. Moji trbušnjaci svakog dana se kriju iza sve većeg broja centimetara sala, ali šta da radim, to sam ja. Jecu da te podravimo samo. Samo ti nastavi u tom pracu za par meseci izgledaš ko sopstveni stric. Jecu da te podravimo samo, Sani ovde, kako si? I, ćao Sani, kako si bre? Dobro, ja sam fino. Je ti žena tu? Jesam, ćao! Pa gde će bez žene? Pa ti znaš da je ovo... A gde će ovde s mene, čovič? Ja, pa baš mi drago. Ja, vi ste još zajedno, vi ste baš onako jedan nekrižni drako i zajedno. Još ste još zajedno. Vida, jesmo! Jeco, samo jedno pitanje. Pošto se Sani trenutno žali da Natali razno razni frajeri, ono, keramika, pločice na stomaku, stalno šalju fotke, porukice, provociraju. Jel to nešto bezazleno ili... Pa kako bi ti rekla, mislim, ono, zamisli sad ovakvu situaciju. Zamisli da ti je žena tako da i ni jedan frajer ne šaljamo baš ništa. Bravo, Jecu, kraljice! Pa ono stoji. Ja da sam muško, ko što nisam, naravno. Ja bi, na primjer, uvijek volao da imam ribu koju ganjaju svi živi. Naročito ti, ono, poplačani po stomaku. A šta je s frajerima? Jel bi volao da imaš frajera koju ganjaju sve žive žene? Šta? Šta? Jeco, ne čuješ, ne čuješ. Rekao, kad su frajeri u pitanju, jel bi volao da imaš frajera kog sve žene ganjaju? Pod brojem jedan, opšte je poznato da Jelena nema frajera. Dobro, kad bi? Pošto znamo kakvi su muškarci. Jel? Dobro, slažem se. Naravno da bi volao, mislim, šta će mi frajer koga niko ne ti? To je dobro. Da. Slažem se za to. Jelena, ja te obožavam, uvek sam te vole. Sad te volim još više. Slažem ja tebe. Uz onaj kriterijum. Nećeš ništa što možeš da rodiš, što si mogla da rodiš, je li tako? Može i tako da se kaže. A da ti kažem, Jeca je moj tip, ona vežba, ona hoda, ona nigde ne ide sa prevozom, ona ceo život hoda, izgleda savršeno. Pa znamo, ona hoda s jednog kraja grada na drugi, tako da to mi je poznato. Tako da, Jeca je moj čovek, samo hodanje, hodanje sport. Još su mi neki ljudi govorili da me znaju sa Brankovog mosta. Udaleko bilo. Pa mislim, to ja isto kažem, nemam samo ubilačke namere, samo prelazim. Samo da te pitam, još uvijek živiš u onom letnom stanu gde kad smo bili poslednji put kod tebe? Joj, sveće kad ste bili kod mene, pa kada onaj zlobni komšija zaključio onu kapiju, pa nisam mogla se da izađe. Da, jesi tu još uvijek? Nisam ocelila sam se, nisam više mogla podnesem, ono, Simina ulica je postala prebučna. Dobro, samo da znaš da pamti taj stan, da mi se dođe. Pošto Sani svaki... Pravo da ti kažem, mislim, ja neke cigane u komšiluku havariju prave. Znači još bolje, da? Ali baš su veseli, znaš, ono, tako da mi zabavno da ih slušam. A i slušaju neku zanimljivu muziku, koju nikad nisam u životu čuo. Uvek naučiš nešto novo, novi stan, neka nova energija, si videla? Pa sad, kako se uzme. Vesela mi je zgrada, vesela komšiluku. Uglavnom su gajbe na rentiranje vikendom. Ne želite da znate šta čujem noć. Gajbe se rentiraju vikendom. Ko je to kraj? Dorćal. A ko je cena? Ne znam, nisam pitala. Otkrivam tajnu, Jeco, raspitaj se. Možda Igoru zatreba, znaš. A, jeli? Pa to. A to ako možda se promuva za dž? Ne može. Nema za dž ništa. Mi televizijski radnici smo... Nema više ništa danas. Mi televizijski radnici smo teška sirotinja, mi nemamo čak ni za to, nama to treba za dž. Nema za dž. Pa znam, ali vi uvek nađete nekog, mislim, ono, pa vi ste kao javne ličnosti i onda se vozate okolo za dž, mislim. Da. Kako ti ideš kola šminkanje, ako još uvek radiš to? Radi. Jel da?
Radim, nego? Odlično, pa dobro, ti si tu među najboljima, to znam sigurno, znam i koliko već sarađujemo, tako da puno sreće ti želim u tome. Ej, ja vama, javite pa da radimo nešto zajedno. Biće i tekako, mislili smo mi na tebe, ovo je bilo sad slučajno, ali da znaš da mislimo na tebe. Jo, baš mi drago. Mislimo i mi, eto, na tebe, znamo da nemaš tebe ili da ga ne gledaš, ne znam šta je od dva, ali hvala ti što si se uključila ovako, što smo se malo čuli. Nemam tebe, ali planiram da ga uzmem. Može planiraš, da se desi. Ja? Nemoj. Ne treba ti to zlo u životu. Šta? No, nikad nije. Kažem, ne treba ti to zlo u životu. Pa, znaš šta, uspala sam 3 godine bez njega i čini mi se da sam bolje informisana. Upravo to, ja, nastavi Enzo. Ja, može da ti da puknem onako neki veliki ekran da pa da ga povežem sa laptopom i to. I onda ću da gledam filmove. Enzo, nastavi ti bez njega, mi te pozdravljamo. Mi odosmo dalje u ovoj emisiju, ti nastavi šta god da radi, slušaš muziku. Čitaš. Ili čitaš nešto. Ne ili... želite da znate šta radi trenutno. Želimo, aj samo nam za kraj malo zagolicaj maštu. Pa pretpostavite. Jo, ja bolje da ne pretpostavljam, veruj mi. Stvarno to radiš? E to je, e to je, e to. To. Pa ništa, ako je tebi lepo, nama je još lepše. Okej, okay. Pozdravljam vas i nemojte da radite ništa što ja ne bi. Dogovoreno. Baš tako. Ćao, Jeco. Ćao, ćao. Ode, Jeca, s njom uvek veselo, uvek super. Pa da, evo, super. Baš ste mi iznenadili sada. Malo pre sam video sliku ovde, prepoznao sam odavde i nisam znao o čemu se radi, ali to je jako dobra fora. Moram da kažem da je Jelena jedna veliki profesionalac i jedna od boljih šminkera s kojima smo mi radili. Da, mi je baš obožavam, baš je na kubati. Dosta spotova i dosta snimanja i slikanja smo radili. I volim to što nema televizor, divim je se. Da, Deško, ne moramo više da hvalimo, nema TV, ne gleda nas. Ne, zato što ja u poslednje vreme moram da priznam da isključujem i telefon, ne palim ga nešto pre 12, 1 i isključujem ga u 11, pita mene čeda, a što ga isključuješ? Zato što ne želim. Prosto ne želim i sve manje i manje, moram da priznam, gledam televizor. Nekako, to su tako neke stvari koje, male stvari čine život. Dobro, Natalija, ali ti se baviš takvim poslom da treba da pratiš te stvari. Pa ne moram. Dobro, ti ne moraš, ja ću. Dobro, neko se... Moram da kažem da ni ja nemam TV. Majke, bravo, Damar. Stvarno. Ja imam 3 u kući. Stvarno. Ua za tebe. Nema TV, ali se ne skida sa Face-a. Pa dobro, moraš neku da se informišeš. Znači, on je tek posle 9 godina shvatio da postoji Face. Moć interneta. Da. I sad je kao ono malo te... A šta ovo? Znaš kako, ja izlazim iz kuće ovako, gledaj, da vam pokažem, dragi moji, ja uključim Face. I got power! I onda krećeš, jel? Yeah. E, ušao je u studio ovako, znači, telefon nosi, krenuo je da snima, kao, šta radiš, čoveče? Snima! Snimam, što? Pa za Face. Dobro, bio sam, ja sam imao, moram da kažem, svim onima koji ne znaju, na MTV-u je bila skoro jedna emisija koja je jako dobra, interesantna i poučna za sve one kao što sam ja, mlad u tome. Emisija, moći internet. Da, ima jedna emisija, zove se Somina na srpskom, prevedite sami. Catfish u smislu to. I gde može mnogo toga da se vidi kako su neki upali u zamku Facebooka, tako da za sve one, kao što je možda moj sin i još neki klinci i klinceze, koji eto, veruju svakome, a nije baš tako u većini slučajeva, da mogu da pogledaju kako se mnogi prevarili i veoma su velike iznenađenja, loša. Tako da se ja iznenadio, malo sam se trgo da ipak pre nego što primim neku za prijatelj ili nešto odgovaram nekome, pročešem malo da vidim. I ne verujem, na primjer, što sam učio, to mi Natalija savjetuje stalno, znači ako nema svojih fotografija, i ne pojavljaju se, ne primaju to, znači ne zna se koja, drugo ima dosta novinara koji se bave žutom štampom i onda vole da češaju po Facebooku, tako da i tu treba paziti. I ovako postoji lažni profil i tebe i mene. Da, ima vas, jel? Ima, 5-6 profila, nema pojma. Zato me stalno pitaju, jesi to stvarno ti ili neko? Ja sam onako stvarno, sad, znaš, ono, ljudi ne veruju. A ja znaš ono kao, pa kako, mislim, što ne veruju? Međutim, stvarno, ono, kad pogledaš 20 svojih profila, mislim, ljudi uzimaju tvoje slike, stavljaju, pišu, dopisuju se s fanovima. Bože, mislim, dobro, šta ljudi pišu i šta mi... A znaš što me zanima, ali imate šifru jedan od drugog? Da. Znaš ti njenu šifru i ona zna tvoju. I redovno brišeš poruke i sve. On moju zna, ja njegovu ne znam. Pa ko sad laže, Sani? Ista je. Ti moju znaš, ja tvoju ne znam i ti si dodao, ja nisam.
Kod mene možeš sve da pogledaš. Ko ti je šifrena? Šalim se. Z. Ona nije ni probala da uđe na... Pa ne zanima me. Ne, jel? Ne. Nisi od tih žena koje čaprkaju po te... Stvarno ne. Ne, ne, ne. Stvarno ne. Možda pre, ali sada, valjda, ne znaš, kad malo sazriš, kad sve uđeš, mislim, šta sad ja to mogu da promenim? I da postoji nešto. Ja to ne mogu protiv toga. Ako on to želi, on će to da uradi i ovako je onako. To je onaj moj princip. Mislim, bit ću normalno povređena i sve to, ali... Bože moj, ako on je zadovoljan, šta ću mu ja? To je ono, ne moram ja baš sve da znam. To je moje univerzalno pravilo u vezi. Ja isto tako razmišljam. Bolje da ja ne... Mirnija sam. Bolje nego da pročitam, pa posle... Možda je bolji odgovor. Možda ćeš naći nešto što ćeš pogrešno da protumačiš. To je moje mišljenje. Pre bi to rekao da nego, jer ja nemam ništa da krijem, a i ona to zna isto. Doduše, ima dosta mojih, odmah da kažem, da se ja bavim tanki poslov, ja sam po profesiji koreograf i bavim se plesom i od septembra ću krenuti jednu takozvanu aerobic dance pokret neki drugačiji, gde će biti devojke i starije, znači da kažem dame, od 25, 30, 35 godina. 25 starije, Bože. Hvala ti, Sani. Mislio sam devojke. Kako ti je rekao Čedo, 40 plus? Ne, ne, 30 plus. A 35 plus? S razlogom, ja kažem malo starije, jer smo kod nas uglavnom tineđeri dolazili na plesnu školu, ovo će biti malo drugačije. I planiram to da zajedno sa njima stvarno napravim nešto malo bolje i taj program će biti prilagođen upravo takvim devojkama, gde se takvi devojke javljaju. Znači, samo upotrebljavam zbog toga da im objasnim o čemu se radi. Znači, mogu i matorije. Pa sad, eto, tražila si školu. Pa da, to su devojke u najboljim godinama, tako ja i pozivam. Ja, ugaš da je bezobrazan, kad tražila si školu, mogu matorije, baš si bezobrazan. Da, neko ne bi čekao na vezi. A imamo nekoga, jel? Dobra noć, dobro Poštovanje, koje se nama? Poštovanje, Đorđe kada telefon. Ne bih samo da pozdravim ženske dve ekipe. Pošto pripadam ovoj normalnijoj ekipi. Znači, mislim, nisam, da kažem, nastran, hvala Bogu. Dobro, Bog. Da. I samo se nadovežem za ovaj Facebook i za ovo sve. Da kažem da je mnogo smo bolje funkcionisali kad nisu imali ni mobilne, ni kompjutere, ni svega toga. Ja svećam ono vreme kad su se pojavili pagjeri, to je tad bilo wow. I onda kao stiže poruka, javi se, hoću kad budem mogu da stavim, javit ću se. I onda ono panika što se ne daš. Ne dam se jer nisam bio u mogućnosti, mislim u tramvaju se, šta ja znam već. Jednostavno ne mogu se javim i gotova stvar. A ovo što je Natalija rekla za isključivanje mobilnog, ja isto u moje isključivanje sam uveče kad pođem na spavanje i uključujem gojutru kad se provodim. Mene, hvala Bogu, niko ne zvoja ni preko dana, tam što će mi zvati preko noći. A kamo li noću, jel da, Đorđe? Pa, normalno. Pa dobro, ima logike, ali što više nam nameću tih nekih tehnologija, sve više postaješ za, mislim, ne znam, ono, uglavnom zavisiš zato što svi koriste. Pa sad, kad ovaj pored tebe, ne znam sad, Đorđe, da li delit ćemo i mišljenje, ali kad ovaj pored tebe ima trenutnu informaciju i svi očekuju, ne znam, od posla, od prijatelja, da za dve sekunde znaš, dobiješ informaciju, onda ti kad isključiš telefon ispadneš kao da si pao s Marsa, u stvari se ponaš normalno. Ma da, kapiram ja sve to, ali pazi, znači ja nemam nalog na Facebooku, niti želim da ga imam. Znači dovoljno što imam i mail i imam nalog na Twitteru i tu je kraj, znači ne želim, razumeš da ne želim, znači pošto znači moja intima je moja intima, tuđa intima je njegova intima, ja poštujem njegovu, njenu, on poštuje moju, tu je kraj, znači nema tu šta. Ovo što mi kao sad ne znam za slike, za šta ja znam, hvala Bogu da mislim postoje ljudi, milion ljudi, milion čudi i to što su ljudi pričali znači za, ne znam, za lažne naloge, za ovo, za ono, ja to sve razumijem da to postoji. Mislim ima i bolesnika i svega i svačega, tako da mislim nije normalno što postoji to sve, ali ajde kao 21. vek, šta ja znam. Ulazimo u Evropu, znaš i sve to. Dobro, sve je stvar slobodnog izbora. Da, a Đorđe, imaš te neku polovinu? Molim? E, imaš neku ženu? Da, mislim, nisam zvanično u braku, ali smo zajedno već 15 godina, tako da ono. O, je li ima na Facebook? Ne, nema Facebook. Ali bi se protivio kad bi ona htjela da ga otvori? Evo, ti, čuli smo tvoj stav u Facebooku, ali bi je branio da ona otvori profil? Ne bi je branio ovo što da otvori profil, mislim. A da ti da šifru, ali bi tražio da ti da šifru? Ne bi tražio ovo što ne da šifru. Po svaka ti čast onda mogu ti reći, ja bi boga mi mogu sve šifra, sve na Davidu. Ne, pa znaš šta, bitno je poverenje, razumeš, ako imam poverenje u nju i ona ima poverenje u mene, tako da mislim zbog čega, mislim. Svaka čast ako imaš takvu vezu, e, divim ti se, ozbiljno. Ne, ali pazim, mislim, jedan 40 godina, tako da mislim za svi ne zove 50 godina, da smo valjda stekli poverenje u drugo,
Tako da mislim, zbog čega bi ja špionirao nju ili ona mene, ali mislim, nema tu ono. Svaka čast sa stavovima, ja zbojanja zbog posla koji radim nisam u mogućnosti da se tako ponaša, svaka čast za ovo, mislim da je sve manje ljudi koji mogu sebi da dozvole da nemaju, ne znam, ni fejs, ni ovo, ni ono, a ja sam baš zbog tog fejsa stvarno došao u situaciju da ne verujem više nikome, ni sebi samom ne verujem, jer kad vidim sebe i kažem, čuo majku ti kako si bre na ovoj fotki lepa, gledam, pogledam sebe pa kažem, pa to nisi ti. Pa onda kad vidim da je svaka na fejsu riba. Jo, to je Sani pričao malo pre u šminkernici. Dobro. Ja da. Pa dobro, iznenadio sam se za mnogo što šta, ali dobro, čovjek se uči dok je živ. Ali moram da kažem samo u vezi Đoleta sada. Svi mi imamo svoju slobodan izbor da će neko da hoće. Ja ga nisam imao da skoro, ali sam jednostavno zbog mog posla, zbog našeg posla morao iz... Zbog ovih 25 plus. Morao je, Natalija. Ne, Sani, jove, ti si hit, ja te obožavam. Naravno me voliš. Nema, neću nikad da priznaš što, zašto. Što? Poeta je bila, znaš, kad je upalim telefon, pošto meni Facebook stalno kuće. A ne, nije zbog toga, nema pušta to, nemoj. Jeste, ajde, ko se buni, aaa! Nemoj to. I čuješ, moj telefon skreće, tuf, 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 šta ti je to? Ja kažem, ma, poruke. Kažem, kakve poruke? Mama rekao na fejsu. Šta? A si popularna? Onda sutradna opet, onda tak, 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 tak. I on kao, znaš šta? Morat će da otvorim taj Facebook. Dosta. Mislim, stvarno nema smisla. Mislim, mnogo poruka dobiješ. Ja kažem, otvori ga, vidiš sutradan. Deki, možda mi otvoriš nalog? Molim ti se, kažem, šta će to tata tebi? Tebi to ne treba, pusti mamu, nek radi svoj posao. Ne. Otvori mi onda. I od tad kad je otvorio, Bože me sačuje. Ne sjela si spesa? Manija. Pa nije, nije. To je samo ovako, kaže Sanja, aha, da, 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 da. Ne, slušate ništa. To je moj telefon, molim te ostavi to tu. Toliko do toga da je meni pre neki dan upao telefon u Savu. Nemojte nikada dajete Natalji telefon u ruke više. Upao je u Savu. Znači, ne, molim te, pusti to. Kaže, ja Sani, četvorka pliva Sava, ide do Dunava, on kao, ono, gled. Molim? Ja kažem, četvorka plovila, otišla u Savu. Kako se, koja četvorka? Kažem, moj telefon. Koji telefon si, no! Zašto ti ne ispričaš našim drugarima i šta se desilo, na primjer, eto, na nastupu u Novom Pazaru, upravo zbog mobilnih telefona? Da, pa dobro, naravno ja luda kao što jesam, dolazim ja na nastup, bolesna, temperatura, stomačni virus, ležim na zadnjem sedištu, ono, jedva sam se dofukljala do Novog Pazara i naravno sad izlazim na binu, dobroveče, kao dobroveče i ono, kao dobroveče i svi... Nije krenuo, nastup je krenuo, pa pevali smo. Dobro, pričemo od početka, hoćeš s kraja, šta? I ja, znaš, ono, krećem i ja sad, ja, da, znaš, ono, još kažem, gazi, izvinite, molim vas, ako slučajno nešto ne bude, moram do WC-a ili nešto. Nemoj se ljutiš. Si bolje stomak sad da radi temperatura, virus. Kažem, ma ne, nema problema. Ja kažem, samo da znate, eto, bolesna sam, pa izdržat ću valjda. Međutim, ja, normalno, bikčina mora da izdrži sve. I ja sad igram, pevam, ja sam, znaš ono, ma ne dam se. Ja ovako pogledam u njih, s leve strane ovako sve devojke, ja s desne muškarci i svi moj nastup, ja se lomim, a oni. Jer kao sam, ja zanimljiva, znaš ono, ja. Gasi muziku. On kao, šta ti je, gasi bre muziku. I on kao, tu, i ja kao, ljudi, a oni kao, svi ono kao. I kažem, a sad ovako lepo, aj se lepo spustite te vaše telefončiće. Lepo se malo pomešajte, družite se, pričajte, ne morate mene da gledate, ako zagrlite se, igrite, pevajte, ma ljudi ako ste došli u diskoteku ili ćete da blejte na telefonu. I šta je bilo? Jeste poslušali? Aplauz! Da, jeste. Veruj mi, atmosfera je bila super ekstra. Evo, pozdravljam stvarno svu publiku u Novom Pazaru, zaista to je, mislim, jedna od mojih najdražih publika, onako baš su mi dragi. I stvarno sam se bila iznervirala, o man, više ti Facebookovi, te slike, selfie, ovo, ono, ludilo. Joj, da, pogotovo to. Došli ste u klub da se zezamo, pogotovo ja, ja sam jedna od onih koja energiju kupi od publike kada izađe na binu, i onda ako je publika nešto, onda sam i ja. Onda ti uzmuš telefon i pitak. Pa nije, onda ja ne mogu. Pa dobro, imaš sad i pevača koji peva, i onda imaš kao drže telefon i peva. Drže telefon i peva, i sa što veći telefon, na što su bolje vidi. Ne, nego tekstove ovo. Jao, jeste, da, bravo. Svašta sada ima, tako da. Da, ajde pozovemo gledalce, možda smo otvorili oko spontano temu. Javite se, kažete vaš stav po pitanju Facebooka, ako je neko prevaren na Facebooku. Javio se. Dobroveče. Dobroveče, poštovanje Velibora kraj telefona. Ja se javljam i gledam ovu emisiju samo zato što poštujem posebno Igora i Tamaru. Hvala. Znači, ovo nije neki termin da bi ja zvao i da bi uopšte gledao, ali vas zaista cenim. Hvala najljepše, Velibore.
Hvala mnogo sam za... Sa druge strane, nadovezao bi se na Facebook i na te, ne znam, šifre, ko ima koju šifru. Mislim da svi imaju šifru svoju u glavi i da one ko hoće da otkrije nešto, on će to da otkrije. I da su najbolji odgovor dale najveće zvezde i na našoj i na svetskoj estradi, da su svi foliranti koji kažu da nemaju televizor, da ne vole da budu prepoznati, jer sve urade da bi postali poznati, a onda se kriju za naočara da bi bili nepoznati. Recimo baš na našoj estradi Lepa Lugić, koja je 50 godina na estradi, je izjavila da lažu. Svi oni koji kažu da ne vole da ih neko prepozna ili da ne vole da se slikaju sa nekim, ili Tereza Kesovija koja, ne znam, pevala u Olimpiji, u Francuskoj i tako dalje. A što se tiče Facebooka ili to, pa to ljudi objave, a što se gostiju tiče, pa ne trebaju da se sekiraju dok objavljuju, dok prave njihove duple profile ili troduple. To znači da su aktuelni, da su važni, da su nevažni i da... Ne bi se ljudi bavili njima. Ne, nismo mi ni rekli da se bunimo. Da su efemerne osobe, to niko ne bi otvarao. Zašto moj neko ne otvori dupli Facebook? Ili moj, Velibore, ili moj. Pa dobro, možda, Tamara, ja sam rekao za vas i za Igora, to velika budućnost će biti. Možda i budu neki dupli, trodupli, ali nemojte da se sekirate, mislim. Čim bude da, dupli, Velibore, ali moram nešto da ti objasnim, a me slušaš? Slušam. A, pošto ja jesam na Facebooku, ja ne krijem da sam na Facebooku, moj profil svi znaju, ali postoji više Natalija Trikefix koji u moje ime, znaš, dolaze i pričaju neke stvari koje nisu istinite, dopisuju se sa mojim fanovima i onda to, znaš, nije baš prijetno i nije baš sve jedno jer mogu da napišu... Mogu zakažu nastup i vi se ne pojavite. Mogu svašta nešto da urade, da. Zbog toga ja kažem da meni ne smeta lično da ti kažem da imam i 50 svojih profila, ali... Da se ne zloupotrebljava. Da, pošto zaista ima mnogo ljudi koji to zloupotrebljavaju i ja sam imala jedno loše iskustvo i ne bi baš voljela da, mislim... Ne, Natalija, ja nisam uopšte mislio vas da negiram, ali recimo na našoj stradi Lepa Brena ima 50 profila i zar mislite da ona ima privatni svoj Facebook ili ne znam, ali valjda je to nešto što je trend i s čim morate da se pomirite. Da, naravno, naravno. A kad si ti ili vi, ali reći ću ti, zato što si učestvovala na farmi i stavila svoj život na gledanje, ne znam, 20 sati dnevno, onda moraš da očekuješ da postaneš i popularna i da prosto ljudi te prepoznaju. Da, naravno, ja uživam u tome, ja ne krijem, ja obožavam da se slikam. Ona nije od tih što se foliraju kao. Ja nisam od tih što se kriju. Ja zaista volim da se slikam i volim ljude koje me vole, naravno i one koji nam ne vole, ne mogu svi da me vole, ali uglavnom ja stvarno uživam u tome i drago mi je naravno kad mi ljudi i prilaze i kad me i kritikuju i hvale, tako da... Velibore, možda pitanje sad, možda malo intimno, ali moram da vas pitam. Jel imate vi šifru Facebooka vaše supruge? Ne, mene to uopšte ne interesuje. Kažem, šifra je u glavi. Aha, dobro, vraćamo se na početak priče. Ako nešto neko hoće da uradi protiv vas ili ako hoće da vas prevari, on će naći način i vreme i bilo šta će naći. Ne trebam uopšte šifra Facebooka, ni telefon. Ne trebujemo ni SMS poruke, ništa mu ne treba. Jeste, to što kažete. On tiče će da baci đubre i eto i opet. Ma ne da baci đubre, može. Za to može da se nađe uvek moment. Da izvrede kucu i to. Igoru specijalan pozdrav jer vidim da je baš odmoran i ovako bio. Stavit ćemo mu kao u crtanom filmu Čačkalice. Čačkalice, da. Ili plastere. Ajde da to kažem. Fizički jesam dosta umoran s obzirom da sam posljednja... Ne, šalim se. Da, posljednjih 48 sati, ja to mogu da kažem da što u emisijama, što u radeći na nekim drugim poslovima, bio sam aktivan, pa verovali ili ne, dobrih 37-8. Tako da negde, psihički jesam umoran, fizički, ali psihički sam skroz ovde i evo, ne znam, Velibore, da li mi veruješ da se ja pitam, ja mogu ovde da sedim do 8 ujutru, ne bi se bunio. Ništa, sedimo do 8 ujutru. Kada? Baške, javi se, ako nemaš ništa protiv, da ostanemo do 8 ujutru. Kada izgubim energiju da radim ovaj posao, veruj mi da ga neću više raditi. Šalim se, ali to, Igore, tebi stoji prosto takav stava, isto tako sa druge strane, Tamara... podiže atmosferu, iako i ona umorna, to sam isto pročitao na Facebooku, da nema vremena da spava, jer tako je tamo
Nemam što ja. Gde si to pročito? Na Facebooku. Ja nju nemam ovde. Ja sam napisala spavam kad imam vremena, bukvalno. Koliko? 3 ujutru, legde malo odspavam. E pa koliko je to. Ali dok ste angažovani, budete srećni. Naravno, ja moram sad veliko reći. Živeli! Svako dobro svima. Hvala, laku noć! Svako dobro, Velibore, i tebi, ostani sa nama. Jesi me našao? Kako da te nađem? Pa Tamara Stojmirov. Kako da je nađem? Ne, nego ne znam kako se prezivam. Priznaj da nisam kako se prezivam. Evo, sad sam ti to ovaj. Sad da te nađem? Šta ti njeno prezime u životu treba? I ovako rekao ću ga menjam. Stojmirov. Stojmirov, da. Bez i. Stojmirov. Vidiš ti koliko je on, je? Sad će da... Strašno. Da postanemo prijatelji. Samo da kažem koliko Tamara... Stvarno, što varaš ljude, evo. Što? Koliko spavam u proseku? Ajde, reci. On u proseku, on stvarno malo spava. On spava po 3-4 sata. I ja onda možda jesam hronično umoran i premoren, ali ljudi, vi nećete verovati, Tamara legne u 7 popodne da odspava malo, ja vam se kunem. I ona ustane sljedeći dan u 2:30 popodne. Ljudi, vi ne verujete. Jeste, zove, ja mogu da spavam baš. Ali ovo da vam ispričam, dolazim ja jednom kod nje. Bez doda si me, stvarno. Dođi oko podne. Ja dolazim nešto oko 1, ona spava. Ja ulazim u sobu i hvata mi ovako, znači njoj je glava gore. To si pričao 5 puta, daj po meni priču. Pa, dobro, ja ne znam. Aha, dobro. Ja uhvatim za skočne zglobove, pošto je tako lagana, i podignem je komplet da joj visi glava. I držim je tako. I ona spava. Ne, pustim joj glavu, znači suprotno, promeni položaj. Ode je noga gde je bila glava. I sednem, gledam TV, ja poslužim se normalno, ona ustane 2 sata kasnije. Ko čovječ tebe bre, ono... Top ne može da probudi, znači, ona kaže, šta ne može da me probudi? Pa vidiš, glava mi je bila sinoć gore, vidiš koliko imam nemiran san, vidiš gde mi je glava sad. Ovo je živa istina, stvarno ne voli za divno čudo. Ljudi, budimo Sanju Papić, tako su mi rekli. Sanju budi. Hoće neko od vas? Pa dobro, ja ne poznajem Sanju. Ne poznaješ, žao da se ne prepadne. Ja ću da je budim. Ajde, Igore, izvoli. Halo. Ne budimo, ono, neka žurka. Halo. Halo. Sanja. Halo, da? Pa gde si, mali? Ko je to? Pa jel treba da se ne vidimo na snimanjima mesec dana pa da me pitaš ko je to? Pustite poruku, samo ne čujem ništa. Hvala. Au, ali me oduva žena. Ćao, Sanja. Sanja. Igore Korpa, ćao, vrat. Au, ali me oduva. Ode, Sanja. Ispusti slušalicu. Da, pa dobro. Igore, pusti poruku, molite. Ne, Igore. Ovo je bilo ono, znaš... Ovo je bilo klasično manekenski. Da probudim u Čedu iz Lude. Čedu? Ajde, Uroše, ti imaš Čedin broj, Uroše, neće naš organizator, da znate da se ja ne obraćam tamo nekom. Uroše, daj, molim te da ti damo broj. Ima, zovi Čedu. Mog psihologa, da bro. Možda je na treningu, ali nema veze. Ajde da probamo Čedu, Uroše, znam da nas čuješ. Ajmo da ga zovemo odmah. Evo, skoro smo se nešto sa Čedom videli i malo družili. Tako da mislim da će ovo biti dobro uključenje, ako ga probudimo. E, a meni sad stiglo na Facebooku da lajkujem grupu Luna. Vidite koja koincidencija. Manite se. Pa nikad ništa nije slučajno. Manite se Facebooka. Jao, što si lepa ovde, vidi kako si jesi. Stotine, vidim, čekaj. Pa ja stalno bišu. Nisi tako na kora slici. Nemoj to da vidiš. Prevara čista. Prevara. Ti si bila najbolja. E, to ja ljudima kažem. Prihvatila sam te. Jao, ne znam, on to daje dvim dati da je ovo. Jao, živote, šta se moram da radim u životu. I sad i ti ovako prihvatiš, razumiš, evo to. Eto, postao da smo prijatelji. Ajde, rukujte se sad. Drago mi je. Ja sam Tamara. Ja, vidite, izgleda sam to taj. Taj si. Ja sam lažna, lažne su mi slike. Pa dobro, Boga mi, mogu ti reći da si na slikama mnogo bolje. Ja odlazim iz emisije, Tamara, izbaci ga napolje. Na slikama, ovde si, dragi moj, ona je u kupaćem kostimu. Napolje. Aha, da, joj, nemoj sad da se vatiš. Ne, ja ne sam da pokažem ovo gledalcima. Ja ne mogu meni. Nije u redu. On inače ume tako, znaš. Šta, vidim. Ume on to tako, kad mu kažeš, jesam lepo, ne. Ne. Tamara, što radiš ti ovde? Ljudi, ja vam tvrdim. Čuti, nemoj nikom da pričaš. Ja vam tvrdim da je Tamara vrhunska riba na fejsu. I tvrdim da je fejs čista prevara. Jo. Majke mi moje. Ne, nećemo. Tamara, ja sam na tvojoj strani, moram kažem dragi gledali. Tamara je tako ribetina da samo mogu da je pljunu pod prozor. Ima jako lepe noge i ima lepe oči i zube, stvarno je... Hvala.
Pa znaš šta, kad... Sad posle onoga... Vadi se, samo se ti vadi. Nije, nikad, prvo Natalija ti nije rekla jednu stvar. Ja u životu sam uvek govorio, i to mu govorim mom sinu, da ne postoji žena koja je ružna ili koja nešto loše stoji. Jest. Što jest, jest. Znači, nikad u životu... Laži dete na vreme ga laži. To ne postoji. Pa nije, svaka žena ima nešto. Ima nešto, tako da... Dobro, naravno, ima nešto svoje, samo zavisi i ko što traži. Ali kad neko je, znamo, evo da imam uključenje, samo dve sekunde da kažem. Znate, kad startuje neko ribu i kaže, ono, mislim, ne startuje, nego prevele, kaže, znaš, imaš lepe oči. Da, da zubi će ti leći. Lepi zlipi ti zubi. To kaže moj komšija, da si se kao zaribila u njegove oči. Jes, djavola. Kad nije Tamara mogla... A ja nosio helmeti naš. Ima lepe oči i zubi. Halo, dobroveče. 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 Poštovanje, ko je sa nama? Ivan Milinčić ovde na vezi. Tamara, veliki pozdrav za tebe, možda me si sećaš. Ivan, jel ta? Pa sećam se. Pa da. Ti si na Facebooku neki grof, ako se ne varam. Grof, da. Vidiš kako pamtim? Kako ne. Kako si, Ivane? Pa evo, nije loše, ovo je kući malo bila mi devojka, evo sad gledam malo televizor, uključio se sad na Skype Plus i tako, gledam tebe i tako. E, pa lepo. Reci ti meni šta ti misliš o ovim Facebook, znam da si na Facebooku aktivan, da te ima. Ne, nećemo to pitanje. Reci ti meni kad gledaš u Tamaru, u šta gledaš? U zube, u oči ili u noge ili u onaj kristal? U oči, zato što su oči ogledalo duše i za mene su Tamarine oči najlepše. Jao, kakav kompliment. I ja sve vreme gledam u Tamarine oči, Lade. E, moj grof. E, moj grof, daleko ćeš ti stići gledajući u oči. Pa šta će devojka da ti kaže kad čuje sad ovo što si rekao? Pa ništa, ja to kažem iz poštovanja, kako se zove, ja nju najviše volim, moju devojku, ali svaka dama je za mene lepa. Pa grofe, ti si ostao u nekom 19. veku, ja to poštujem. Pa nisam ostao u 19. veku, nego svaka devojka u sebi nosi nešto lepo. Šta je na tvojoj devojci najlepše? Pa na mojoj devojci je najlepše sve. Pa dobro, ima nešto što posebno voliš, sigurno. Oči. Oči, ti bre, si ljubitelj oči. Pa, volim oči i to je to, oči su ogledalo duše. To je neki opasni fetiš. Da. Romantičan je, nemoj ga, romantičan je. Ništa, Ivane, kako ti se sviđa ovako naša emisija, ovo, pošto novi smo, generalno, peta emisija po redu, naši gosti. Ekstra emisija, gosti su isto ekstra, veliki pozdrav i za Nataliju i za njenog supruga, ono, vrh je hvala. Odakle se samo javljaš? Iz Beograda. Hvala. To je to, ono, za Facebook, ono, imam ja profil. Naravno. Primit ću te, sad ću da te potražim ovdje. Grofa, potražim, molim te. Nisam više grof, sad sam drugačije. Kako si sada? Sad sam samo Ivan. Samo Ivan, bez ikakvog prezimena? Bez ikakvog prezimena. Pa šta će tebi prezime kad si grof? Pa, tačno. Tako je. E, pozdravljamo te puno, gledaj nas do dva ujutru, bit će zanimljivo. Dobro vam želim. Ćao. E, grofe, nastavi ti da gledaš u oči, ali... Pa, meni se sve čini da ovo ide u nekom pravcu erotske emisije. Pa vidi, aj pogledaj malo oko sebe. Pa ne, ja sam to i rekao kad sam prolazio. Sanja, okreni se, pogledaj slike to. Gde si ti došao, čoveče? Ti si morao još prvo erotski da se obučiš. Kad budeš ušla na moj profil, vidjet ćeš sigurno jednu fotografiju, kako beše ovaj glumac, zaboravio sam ime. Ajde, Igore, ti si dobro s glumcima. Pa gde sam, ne znam, pokazuješ na... Okej, gore, desno, s one strane. To je klasika, crno-beli film, gore, desno. Sjetit ću se ja, da, okej. Uglavnom, stavio sam tu sliku iz prostog razloga što sam i napisao sam da filmovi, crno-beli filmovi koje obožavam, u meni bude jednu neku kao sigurnost u tog života, u to vreme. A jedan od mojih prijatelja je napisao i brale preskup život u fazonu koliko je skupo, to je bilo biti bogat, ne znam, tako nešto, ali ja jednostavno imam tako neki doživljaj. Kad god vidim te crno-bele filmove, doživljam da... Kako je toplije. Tako je, kako je neka sigurnost, nekako jednostavnije je bio život. A da se nadovežem na ovog, kako se zvaš momka, ne grof, nego u vezi pejdžera. Đole. Đole, jel? Đole rekao. Jeste. Sjetio sam se nečega što je sad upravo on rekao. To je bilo davne 2000 i dalje bilo druge godine. Ja sam tad kupio telefon, pardon, pejdžer. I ima istine u tome što govori i stvarno možda malo i ja, eto, patim za ti vremenima. I pre tog pejdžera moja mama pokojna je uvijek dobila poruke od svih. Ja sam dolazio kući, čekalo me jedan spisak
i ja sam mogao da biram kome ću se javiti, a kome neću. Što je isto sa Pedžom bilo jako dobro. Isto tako mogu se da kažeš neki razlog, bilo kakav, ili si hteo ili ne. Mislim da jeste tu narušena malo privatnost, jer sad kad ti zvoni telefon, ti uvrediš tu osobu ako se ne javiš. Da ne pominjamo ono poruka na fejsu, viđeno kad je viđeno, znači kuliraš ako te nema da odgovoriš. Dobro, a zato i postoje privatni poslovni brojevi, upravo iz tog razloga, tako da jednostavno ta privatnost više ne postoje. Skoro sam čitao i na Googlu da dosta toga od informacija se i pročita tamo u Americi i u stvari znaju tamo da, prikupljaju. Da, ma ništa to nije slučajno, naravno. Mnogo što šta znaju, ali vidite, mi nismo ništa sad ono wow, nešto kao wow, sada mi nešto krijemo. U svakom slučaju, nadam se da konto ne diljaju. Stvarno me nervira kad mi je nešto na vrh jezika, to je glumac Indiana Jones, to je taj serijal samo koji je... Ne. Ne znam da li vidiš gore crno-beli... Aha, ovu veliku. Sjetit ćemo se. Evo imamo, možda nam pomogne neko ko je Cary Grant. Ko je na vezi, dobro, sad nema potrebe za pomoć, ja nisam na njega mislio. Jel imamo telefonsku kuću? Da. Halo, ko je sa nama? Dobro večer. Dobro večer. Ljubica. Ljubice. Jete. Ljubica iz Kanade ili? Molim. Odakle Ljubica? A sa Banovog brda. Dobro, lepo, komšinice. Pa mi smo ovde, naš studio je... Pa jedno, ne znam, iz kog dela Banovog brda? Tačno sa Julinog brda. Aha, tu dobro. Tu ste pet stanice od nas. Spava od prilike. Jeste. Što ne spavate, Ljubice? To nije moje vreme spavanja. Ja sam budna ovako, ali večeras imam jednu specifičnu situaciju. Kaži. Znači, na televiziji imam sliku, a to nemam. Znači, apsolutno ništa ne čujem. I onda sam se uključila, ako mi dozvoljavate da vam ispričam jednu istinitu priču. Naravno. Može. jer se zove emisija Kaži u ponoći da mogu da kažem šta hoću. Sve. Samo evo te psujete. I već se jedno sat vremena smijem, baš ste me tako raspoložili, iako vas ništa, ne znam ni temu emisije, ništa pojma, nemam ja ništa ne znam. Lepo pokrećemo ruke i noge, nešto. Ono nas nečeva smo raspoložili, super. da vam ispričam. Znači, nekada pre 50 godina u mom djetinstvu, bio nam čovek koji je bio već stariji i nije čuo dobro. Ali pošto je to malo mjesto i onda naravno sve se zna, radio mi leva radi, jeli, kao uvijek i kao danas i tako, ništa novo. I on dođe kod doktora i kaže, doktore, došao sam da nešto kažem. A on njemu odmah uo stavio onu cevčicu, jeli, da bi komunicirao s njim. Već pošto se to zna da on ne čuje. Kaže, žale se meni kući da ja ne čujem. Pa sad došao da vi vidite meni da li ja čujem ili ne čujem. I znate li, doktore, što mi kažu? Da ja umrem zato što ja ništa ne čujem. A doktor njemu kaže, ma ajde, molim te, dosta ti je što vidiš. A što ima da ih čuješ? To ti apsolutno nije potrebno. Nego ti lijepo ajde doma i kaži, odlično čujem, kaže, a što se tiče umiranja, da umrem neću za inat svima. I tako da znate da je on stvarno na kraju više nije ništa ni čuo ni vidio, ali je premašio stotku. Da li zbog inata? Za inat svima. Pa baš zato što nije mogao da čuje tolike gluposti oko sebe, tako da... Ali mislim, ovo nisam htjela a konto vas, nego ste me nasmijali, sjetila sam se tog trenutka i djetinstva i ja sam bila dijete i to mi je nešto bilo ostalo, urezalo mi se, kako tako, mislim da neko ne čuje, a ja polako dolazim da ja slabije čujem, jeli, tako to sve ide svojim tokom. Pa koliko imate godine, Ljubice? Ja imam 60 još malo. Pa dobro, nisu to neke godine. Ne, nisam. Vi možete kod Sanije u ovu školu što otvara u septembru. Šta se otvara? Škola Sanije, malo da džuskate. A, da džuskam. Ne da džuskate, nego to je kondicija. Aha, kondicija je u pitanju, izvinjavam se. Molim? Reko, ovo je kondicijona neka škola, vežbe. Dobro. Eta, možete od septembra da se priključite toj školi. Dobro. Ljubice,
Čućemo ja vas pozdravljam, mi... eto, Julino Brdo, tu komšiluk, nastavite da nas gledate bez tona, verujte, mnogo sam duhovite, nemošte verujete koliko. Tako da, šalu na stranu, eto šta da radimo, valjda će doći ton, pa da, nastavite da nas gledate, ako ne, bit će na YouTube. A dobro, više, bez tona smo zanimljivi, pa nam se ljudi javljaju, to je Moram dobro. Da ti kažem, nije plesna moj škola, nije ajde objasni mi šta je. Ovo, ne, to Čekaj, će biti, čujemo se druga. To je, ne, to će da bude u stvari, to su posebne, to su plesni koraci koji... Pa to je bre aerobik, kao aerobik. Gde neki... Neko ludilo završavljeno da budu zgodne, da se pale na Sanija i da se Sani pali na njih, eto. Hvala ti, Natalija, vrlo lako. Kratko i jasno. Kako to na lako. Najbolje objasnila ona, pa da. E, apropo ovoga, ima sliku, nema tona. Moj prijatelj Gagi, on to često zna da kaže kad vidi dobru ribu i onda... Izgubio sam sliku, samo imam ton. Ima slika, nema da, ton. Da, ima slika. I onda sad mi podsjetila. Ali dobro, zanimljive teze u svakom slučaju. A ovo je glumac Cary Grant, ako ne. Je, setili smo se. Odnosno, Sani se setio. Samo da kažem. Sad ja tek u stvari, kad bacim pogled na ovu scenografiju, ja shvatim da smo mi u stvari predosadni ovim pričama. Mi treba malo da klizimo, je li tako? Pa ti klizi ako hoćeš, ja nemam ništa protiv, samo ti klizi. Ja sam malo pre ste pričali kako, ne znam, dođete na nastup, vi se razbijate, kao tu nešto kucka. E sad, stvarno ima toga, uđeš u kafić, imaš 15 dobrih riba, ovamo 15 dobrih frajera, niko nikome ne prilazi. Jeste, ne znam šta se to stvarno dešava. Dosta devojaka i lepih i zgodnih sede same, lepi, zgodni, pločasti muškarci. Keramičari. Ne znam, Natalija, o dobro Bulju te telefone, daj, a mam više stvarno, daj da napravimo neku antikampanju za mobilne. Ja sam tako dobio besplatnu kafu, znaš. Kako? Pa, u Švedskoj, u Stockholmu sam bio, gde je inače standard, što bi rekli naši ljudi, jel? Ladno, ali standard. A dobri jelen. I ja uđem lepo i naručim kafu, a kafa, ono, nokšir. Ja kažem, okej, nisam znao da objasnem švedskom šta hoću i ona mi dala tu kafu. I ja kažem, daj mi taj keks, ona dva, tri keksa, super, sve ono. Ali svi kompletno, to je bilo pre par godina, znači već tada je kod njih krenulo. I ja tri puta dižem ruku da dođem da platim. I niko ne fer, ja popio sve. Kao, ma kakvi, ništa, oni svi na internetu. Ja se pokupio, otišao. Ćao, zdravo. Ko? Vidim, što viđe, ja pet puta dižem ruku, zovem, niko me ne gleda. Ja, a zašto se meni desilo? Izvinjam da nečeka neko koje... A neko nam se javlja. Da. Ajde, pa ja da ispričam šta imam. Dobro veče. Dobro veče. Hala, dobro veče. Neko reče. Želim da pozdravim ove goste. Evo, ja i drugarica učimo, nismo izašle, imamo isti sutra, iako je subota, pa vas gledamo i zato smo se uključile. E pa, fino, hoćete nešto da popričate s nama, da nas pitate, iskritikujete? Pa, mogu, Natali, samo da poručimo sve pohvale za izgled, apsolutno, Saniju okej, ali ipak Natalija je ona bez premora. I nadovezala bi se na tu temu što ste sad prokomentarisali top devojke, totalno je tačna priča, ja vidim i ja kad izlazim, mislim i mi devojke smo mnogo krive zato što postavljamo, ne znam, neke standarde, kao ne želimo, kod muškaraca zapravo svi znamo šta želimo, tako da foliranje u krug, mislim... A šta želite? Pločica. Pa ne, mislim da nijedna normalna kultivisana devojka se ne privlači forma. Mislim da je sadržaj mnogo bitan, a kompletno je ono što se traži. A pa dobro, lepo. Iako li mogla samo na sekund, evo ja i drugarica, naša najboljom drugu, da čestitamo godinu dana veze sa dečkom, proslavljaju i da kažemo da sutra uveče proslavljamo svi zajedno. Ajde, živeli neke sa srećom. Hvala, prijatno. Evo, pijemo vaše ime. Godinu dana. Danas kad nešto izdrži godinu dana, to je ozbiljno staž. Svaka čast. Koliko ste vas zove u braku? Nemoj da pitaš. Ajde, reci. Nikako, to ne smije se znaći. A to ne smije. Da li mi gledate kao otišla? Ja znate uopšte kako ste. Nema te pojma. Kako, ne znam. Da li mi gledate kao otišla? Otišla. Otišla, ona htjela čestita ovu godišnjicu i to je to. Hvala na komplimentima. Eto, Natalija. Pa žene daju komplimente, Natalija, moram da priznam. Kako imaš karce, ali i žene dosta. I stvarno je gotive tu, nema šta. I dobro izgleda. Ništa je moja. A stvarno, meni se to kod vas sviđa. Vi sve i šalite se i na račun drugih žena, drugih muškaraca, ali pre svega vidi se da jedno drugo podržavate. Ja nisam srela muškarca koji toliko poštuje pre svega i hvali svoju ženu kao što on hvali tebe. Sve sam ja to zaslužila. A ne, a stvarno. Da skuvala ručak, ona, znaš, i... Ubila sarže, da. Uljena paprika, bre, bila. Sto sam puta rekao, kod njih dvoje, vidim majke mi ove, poželim da se oženim. Oni su došli držeći se za ruke.
Tako je bilo, tako sam vas ja sretala. Pa eto, mislim, to je prosto naš, ne znam. Ajde da vidimo, šta će ovaj koji čeka na liniji da kaže. Ajde pa da pustimo spot neki. Pa evo samo da ne možemo da iskuliramo sada ovo. Dobro veče. Dobro veče, Đole, ponovno veze, pošto malo pre pukla veza. E, čao Đole. E, čao, samo da kažem ovako da utišim voditelja, znači, svi imamo pločice, ali imamo i tapacirnu preko. E, to, brate moj. Pa da, i što se kaže, muškarac bez stomaka kao Mercedes bez znaka. E, moram, izvini. E, stani, Đole, molim te. Baš me zanima da li ti voliš zgodne devojke ili voliš one sa stomacima? Pa pazi, znaš šta, mislim... Iskreno, Đole, iskreno. Ali najiskrenije, znači najiskrenije za moju 40 godina života, najiskrenije, znači volim da vidim zgodnu devojku. Koliko godina? Ali znači da nije veštački zgodna, razumeš? Znači da je normalno, znači prirodno zgodna, znači nebitno da li ima, razumeš, da li ima velike ili male grudi ili da šta ja znam, znači da je prirodna, kapiraš? Znači da nema silikone i šta ja znam. Pa ja tolerišem što mačići to, da. Mislim, to je sasvim normalno, svašta gluposti, mislim. Šalim se ja, mislim, o ukusima... Da budemo, ne znam, zategnuti sa usajlama i sve to. Pa ne, sajle, ali... O ukusima ne možemo raspravljati. O ukusima ne, da. Ne, me ništa proti silikona. Šta kažeš? Ne, me ništa proti silikona. Mogu ti reći da mi se više sviđaju silikone nego prirodne, posljednje vreme. Sani, vrati, silu. Znaš kad neko pretera sa tim... A ne, ne, preterano, ono, znaš, da bude fino spakovano, znaš. Pa naravno, u granicama normale, sve to razumeš. Yeah. Ali odmah ti kažem, jedna anketa je sprovedena skoro i čak i u mom prisustvu. Šta muškarci prvo primećuju ko žena? Šta? Šta? Zadnjicu. Ja noge. Pa nešto, pazi, ja prvo na primjer primetim usne, onda se ostalo, razumeš? Dobro, okej, ali generalno sprovali su tu neku anketu i... Dobro, brate, meni je jasno koje su tvoje asocijacije. Prvo primećuješ usne. Nemoj se foliramo, nemoj se foliramo. Prošlo je jedan. To bi se folirao. Da ti kaže, znači, stani apropolog pagera. Znaš ono kad je, ne znam sada je to, mislim, jedno vreme išlo po gradu priča, kao kad je klijent otišao, ne znam, se nađe s društvom, a kada mu šalje poruku na pager, vrati se kući, zaboravi se pager kod kuće. Ovo je super, super, Đole. Ne znam kako ide cijela priča, ali kao, ostao si pager kući, vrati se po njega, znaš, a ti koji je otišao u grad bez pagera i sad kada mu kao šalje poruku i onda zna. Ovo je odlično. Đole, ova ti je bila dobra. Ništa, nastavi da nas gledaš, pa eto, ako bude povoda ti se slobodno uključi opet da nastavimo da ćaskamo. Pa smo dotakli malo seksi teme. Jel da se uključim ponovo ili... Pa ako bude, ako ti osjetiš da treba, ti se javi. Slobodno se javi, nema problema. Naravno, mi te pozdravimo, pa nastavi da nas gledaš i što da ne. Ko zna šta ćemo mi još... Koju temu pokrenuti do dva? Do osam ujutru i kakaj. Do koliko? Do osam si rekao. Suvat ću ja se do tonu kafe pa do osam ujutru šta bude. Ma ko živ, ko mrtav. Sad će mi organizatora da savjetamo ovdje malo bureka da donese. Da donese mi, da zamezimo i onda možemo i do osam. Ja sam rekao, tajna moja zgodnoća je 600 grama bureka u proseku svaku noć oko 3 ujutru. I litra jogurta. Nema da maši. Jo, jeste, živa istina. Nema da maši. Kako spavaš, majke? E, znaš kako spavaš? Pa nikako bi što se žalio da ne spava. Koje si godište, nisam te pitao? 86. Ali verujem, šta moj organizam izdržava, pa ti ne bi verao. Znaš zašto te to pitam? Kad sam ja bio i mlađi od tebe, imali smo mnogo tih nastupa i to, ja sam isto tako jeo burek, tada nije bilo kao danas. Imao si jednu pekaru u gradu koja radi celu noć i tada smo svi išli na burek upravo tad 3-4-5 ujutru i nisam osjećao nikakve te gobe. Danas je sasvim drugačije. Dobro, verujem ja da ću to... Danas ima više pekara. Da. Danas kad imaš 30, sasvim je drugačije. Da, nije kao kad imaš 22. Sad imaš i više noći i više pekara. Ne, kilometraže je u pitanju. Kilometraž. Ima i toga, ali ko će sad misliti o tome? E, ljudi, okupili smo se ovdje da pričamo, ali da slušamo vaše pesme. Hoćete malo da pogledamo neki spot pa da nastavimo priču, zapamtit ćemo gdje smo stali. Ajde, ako mora, ajde. Mora.
I upravo je stigla SMS poruka, odobrenje da trajemo ujutru do 8. Ko preživi, pričat će tako da. Što se mene tiče, Igor, ja... vidi, ti si se sam prijavio, ti ja, radi, ja mi odasmo. Ti ćeš od 2 ujutru voditi erotsku emisiju. A mi odasmo na burek. Igor i erotski snovi. Ja ću da nahvatam gošće ovde, ako vi odete, ja ću da nahvatam gošće ovde, s obzirom da smo... Posle ću ti ja Branko Black Rose. E, pa može, može. Što da ne. Pa to oko trojke. Pa može. Pa može, pa kad se i ona umori. Ona je jako komunikativna. Znam. Oko trojke. Sa trojkom. Sa vrlo. Voli troj, ovaj, oko pe, trojke. Oko pet ful, i tako. Ćao, Tamara. Ćao, ćao. Kako si? Ne, ja već zamišljam ako Igora koji sedi ovde samo, ako sedam ujutru i priča, poštovani gledalci. Jel ti misliš da bi Igor sedeo i pričao, poštovani gledalci? Sjetio sam se Noleta, znaš. Sećaš se Noleta? Onog se plašave beše, jel? Da, da. One. Pa pazi, svi kao u fazonu, ja sam pratio tu emisiju, ali moram da kažem prvo jednu stvar. Ta emisija je bila edukativnog karaktera i mogu se da naučiš neke stvari koje nisi mogao nigde da pročitaš, tada u to vreme. I ja se sećam te njegove emisije i stvarno je bilo... Jesi zapisivo, hvatu beleške. Ne, gledao sam, bio sam ono, jedno vreme pratio dok je dovodio zanimljive goste. Kasnije, kad je već krenuo malo sa nekim nebulozama, onda sam prestao da gledam. Ali u svakom slučaju, tu si negde sa njim sad, ako budeš posle tri počeo. Samo moram da te ošišam na ćela, evo ja ću. E sad, ja imam podršku ljudi koji zovu, tako da evo konstantno se javljaju da vidim ko je sad sa nama. Dobro veče. Dobro veče. Neko reći. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče, ko je sa nama? Pa evo ovde jedna devojka Marija. Ako zna Igor, koja je Marija? Ako se pola javila Srbije se... Javila se moja mama prethodno, Ljubinka, njena čerka ovde. Aha. Ljubinka i mama, pa ne znam... To je pozdravila Sanija. Ja pozdravljam Sanija puno. Hvala, Marija. Sanija znam lično. Hvala. Znam i Nataliju lično isto. Pa li Sanija više? Više ličnije. Pozdravljam Tamaru isto. Ja sam evo sad došla s posla, pa radim ujutru. Samo puno da vas pozdravim. I da kažem Saniju i Nataliji da su mnogo dobri, da su divni. Hvala, ja ne znam, oba dvoje su divni jer ih znam stvarno lično i pozdravljam nje, njihovog sina i tako dalje, Bakija, Đoleta i tako dalje, Čedu i Gagija, i eto veliki poljubac od mene i puno... A Marija, odakle se ti javljaš? Iz Beograda. Ja, sad nešto razmišlja, Marija, jel se znamo mi? Pa Marija, bre, što sam Švelata pozdravila i tako dalje, valjda znaš. Aha, doktora, da, aha, pa dobro, ne mogu ja u glavi to sve da spakujem, pošto je mnogo... Umoran si. Marija, ima od mnogo Marija, da ti ja kažem. Ima, Tamara, ima mnogo Marija, evo, puno poljubaca, ovako od mene. Evo. Jedan veliki, i evo, ljubim puno Nataliju moju, mog, Sanija, puno pozdrava Igora tebi i Tamari. Hvala. Ljubim vas puno. Takođe, evo, mi ljubimo i tebe i tvoju majku i naravno sve ljude koji nas gledaju. Ovo je tvoja neka Marija, htio si meni da uvodi se. Pretpostavljam, ima dosta ljudi koje poznajem. Kao, znamo se. Imaš dosta Marija. Pretpostavljam. Evo, znaš šta, ja sam, da kažem, u toj nekoj svojoj profesionalno-plesnoj karijeri prošao kroz tu našu školu, skoro sam gledao neke knjige, otprilike nekih 20.000 članova, to je jako puno ljudi. Pa neka je svaki hiljaditi član bio Marija, to jeste bila Marija. Ali dobro, mislim, setio bi se sigurno malo kad je porazgovarao. U svakom slučaju, teo sam ti kažem, ja sam bio na početku moje karijere po pitanju imena jako zabavno. Mislim, uopšte nisam znao da upamtim imena. Kasnije sam naučio iz nekog filma kako da zapamtim nečije ime. Neko se javio. Neki detalj, na primjer, sad znam. Kome tebi ili njemu? Neki, tvoje oči, evo sad, na primjer, i onda se setim da si to ti, Tamara. I tako sam kasnije naučio, imao sam po jedno oko stotinak ljudi u svakoj školi. Znao sam ime i prezime od svakog ovog člana, tako da sam uspio na taj način da ih sve zapamtim, ali eto. Ona ti lista poruke i odgovara. Ne, ja samo... Verovatno odgovara poruke nekim našim prijateljima koji se javljaju, gledaju emisiju, pozdravljaju.
javljaju se da nešto da kažu, ne znam šta, ali nema veze. Nekam se uključe, evo da još jednom da ponovim, 011-265-0485, vaš broj telefona, možete da pošaljete i SMS poruku. Pre toga ja bi da budim jednu zanimljivu devojku. Koju? Ovo našu? Jednu Marijanu. Marijanu Leontijević? Da. Ajde da je budimo. Mada ona, ta ne spava, koliko je sati? Spava, pa. Znaš onaj film, kako bi, Zlo nikad ne spava? Ne, nego mi koji... Ne, ona vredna devojka, mi na Sky Plusu smo vredne žene, razumeš? Ona radi 100%. Pa ne, s obzirom da znam da nije spavala ni na farmi, ovako da stalno nešto vidi negde noću, šalim se, naravno, mi Marijanu volimo, ona je verovatno i noćas negde u nekom haosu u gradu. 100% provodi. Ajde vidimo. Halo! Halo? Halo, halo? Marijana? Nema Marijana. Probat ćemo nešto kasnije da dobijemo Marijanu, pošto se ne javlja. Ma ko zna u kojoj je ta sad akcija? Malo me podsjeća opet jednog mog prijatelja koji... isto tako, meni se čini da je čula, kao i ovaj moj drugar, koga puno pozdravljam, Pile, jak halo, on ćuti. Halo? On ćuti. Halo? I on ćuti. Pa reci, kažem, halo, čeče, moram da odgovoriš. Pa ko to kaže da mora da odgovorim? Dobar je, da, da, da. Tako da on sluša, ali ne odgovara. Nema potrebe za komunikaciju. Nema da komunikacija. Ajde da probudimo Bakija. Bakija? Da. Pa, ajde. Uroše, ajde ako ti nije problem, okreni Bakija. Uroše, molim te, okreni Bakija da ga probudimo, molim te. E sad, ako Baki krene... Sve živo da ti... Neće, ja mislim da je boja Tamara da se javi, pošto voli ženske glasove. Da, voli ženske glasove negde u... I kaži da si sa Facebooka... Da sam ga našla na Facebooku i da mi se mnogo... A kako si došla do telefona? Dao mi je tvoj prijatelj. Tvoj prijatelj mi je dao broj telefona, da, da. Ajde... Može, tako ćemo. Može, ajde da pokušat ćemo i njega, ajde da pokušamo Marijanu još jednom. Malo mi je osumnjivo što ćuti u kojoj akciji može to akciji završiti. Pa ćao, Marijana! Pa ko to mene zove čas? Pa gde si ti meni? Pa što radite, ljudi? Evo, radimo malo, pa da vidimo... Ima tebe šansa čovjek da probudi nekad? Ne možete da me probudite, evo me u gradu. Na sindikatu sam trenutno. Na sindikatu? Splav? Da. Aha, joj, izvini, ja sam totalno... Ovo je neku poznat, ili ja to pričam sa Igorom? Pa ne, pa... Ja, bre, naravno... Ne poznaš mi glas 40 sekundi, bre. Kako da ne prepoznam tvoj glas? Pa kako? Pa kako? Šta si pila, Marijana? Šta si pila, reci nam? Pa ne znam. Pijam se, ajde se malo ozbiljimo. Pa ti si ozbilji, nemamo mi ništa protiv. Gde si na sindikatu, kako se dobro provodiš? Malo vas slabo čuje, moram priznati, ja sam inače u toaletu. Ove, trenutno, baš ste me zatekli u toaletu slučajno, znači, ne mogu da verujem. Ja vidim neku uporno zove i zove i zove, rekao, ajde se javi, možda nešto hitno. Pa hitno je, mnogo mi je hitno. Mnogo je hitno, što radite, kako se provodite? Mi? Da. Mogu da ti kažem da je nama divota ovde, dobili smo dozvolu, pošto znaš da smo sad u emisiji, znaš pošto si koleginica kada se emituje, dobili smo dozvolu do 8, ujutru ćemo da trajamo. Stvarno. Tako da imamo još 6,5 sati program. Moramo priznati da je meni san da imam emisiju koja nikad da se završi. Misliš da si u reality i u ceo svoj život? Sve životni se prokrenuo. Pa tvoj život reality je ovako. Pa jeste, realno. Prate me sa svih strana. Mora uvijek nešto da... Jel te prati nekom tome ceo pogled dobro? Ove, ja večera sam radila prilog za scenu. Gde si bila? Bila sam na paranju terase. Pa kako je na terasi? Pa moram priznati, nije bilo loše. Jel ima dobrih frajera, reci mi, Marijana? Ima, moram priznati. Ima dobrih frajera. Čekaj, stani, isključi se, bre. Stani, polako. Jel te neko od tih, pošto znam te stalno svi prate, jel te prate do WC-a, ima li neko po tebi sad? Da mislim sam jednu anegdotu. Ja izlazim iz terase, ono... I policijski auto, patrola i sve ne gledaju onako u mene, ja stojim čekam taksi. Gleda jedan u mene, gleda, ovako, i s kim je Marijana, ja kažem ja sam.
Au, a si lepa uživo. To znači da sam preko cijel vran katastrofa. Marijana, ja bi s tobom mogu da pričam cijel svoj život i da mi ne dosadi. Mislim se nešto. Tebi ne treba muž da te hvali, ti samo sebe to tako. Marijana. Reko, tebi ne treba muž da te hvali, ili dečko. Ne treba, ja imam ogledalo. Ti sama sebe, da, tako i treba. E, ajde lijepo se provedi, pa ovaj, ako ne popiješ puno, svrati do nas. A i ako popiješ isto, svrati, ali onda ćeš da sediš bliže meni, ne blizu Igora. Ko, djelo je zdrav život, ja nikad ne pijem, ponekad malo, ali da, stajte, ja sada seću, sada se radno. Marijana. Ovo želim isto dobar provod, pa se vidimo i čujemo. Marijana. Hvalim. Kad čovjek s tobom priča, ja ne znam samo, ja ću samo da kažem, ja sam u tebe zaljubljen. Tačka. I ti to javno priznaješ preko emisije, da ti javno zaljubljen u mene. Marijana, ti si toliko duhovita devojka. Ja ne srvo iskreno. I ja tebe volim. Ja tebe stvarno volim, to moram javno da priznam. Posle ovog razgovora da ja Marijanu Leontijević volim. I drago mi je što se volim obostrano. Ćao Marijana, pozdravljamo te, lepo se provedi i čuvaj te frajere ovako. Čekaj. Pa dobro, mlada devojka mora da se provodi u svakom slučaju. Šta ti je, šta lupaš glavom? Šta, pa dobro. Da. Malo je podsjetila na ovu plavušu iz onog filma što polaže akademiju. Što je polaže i položila na kraj. Prijemni. Znam o čemu pričaš. Sad smo mi sreli neku plavušu od ispred studija. Tigrica. Tigraste helanke, ovako. Za tigricu tajni više nema. Gost stomak, kosa nadograđena, ovako. I ovo, Juroš zove Igora. Igore, slušaj. Izađi ispred studija, ima jedna tigrica baš za tebe. Igor, kako izašao, ona umakla malo pre nego što ste mi došli. Ja sam izašao kasnije, kad ti kaže... Pa da kaže, ima neka ti, ja znam odmah da je neki raspad ono sa ulice. I kaže, evo je neka tigrica za tebe. I u stvari, i zašto pa se ona vratila, to je stvarno prizor. To je stvarno prizor, ja ne znam stvarno. Čekaj, da nije ona tigrica s bulevara? Ja ne znam, ali šta je s mozgom, ljudi, šta je s mozgom? Ima jedna tigrica s bulevara koju sam ja primio slučajno na Facebooku. Dobro, okej. Okay. Omaklo se. Ona je uvek obučena onako drečavo, roze, plavuša, onako izbačene grudiju, fulu, sve, kao da je krenula na neki nastup. Znaš o kome pričam? Ne, ja ne primetim. Dobro, ti ne primetio. Ja sam primetio. I ti, tigrica. Ja tigricu nisam primetio. I prošla je jednom. Bio sam 2-3 puta u bulevaru proteklih mjesec dana. Vidio sam je drugi put. Znači ona špata, nosta bulevara. Šeta tako? I da. I ja sad primim i... nju na Facebooku i ona kaže, videla sam te u bulevaru. I ja sad gledam, ko je? I vidim tigricu. Znaš. I sad ovaj, sad se setio. A Natalija, ovaj, kad god obuče nešto tigrasto... Ja ću tebi zabraniti Facebook. Postala je misija, ipak si razmislila malo. Kad god nešto Natalija obuče tigrasto, ja onda kažem, za tigricu tajne više nema. Ali pošto sad možda nije ni vreme ni mesto da ispričam tu priču, nekom drugom prilikom kad budeš počeo da pričaš one erotske priče, onda ću ti ispričati. Baš mislim da je vreme i mesto sad za sve. Idemo, bližimo se, evo skoro pola dva. Izvini, malo pre si pričao sa Marijanom, rekao si za reality show 24 sata. Da li se sećaš filma, ajde malo dotaknemo temu, ako se slažeš ovoga svega pozadi, to su sve teme iz filmova. Dobro, mogu se filmovi, da. Gde Jim Carrey glumi u filmu klinca, to je bebu, koju je kompanija kupila, ne mogu setiti kako se zove, od početka, od njegovog rođenja, glumi, ne glumi, nego je u reality show. Ne znam da si gledao taj film. Ja nisam. To je film star, otprilike nekih... Nisam gledao, ali ima mnogo tema, znači ima mnogo i na forumima komentara oko toga, tako da film nisam gledao. To je odličan, to je prvi film koji je urađen kao Veliki brat. I tad kad smo mi gledali taj film, meni jedan moj prijatelj je rekao, iz inostranstva. Ali čuo sam priču, tako da u tebi sam. Da će reality kao reality kod nas uskoro doći, tad još nije bio taj reality nigde. To je američki film i on je rekao da će to biti tako pravo ovo što sad gledaš, to će sigurno biti. I upravo jeste tako. Tako da krenulo je eto te neke filmske priče. I taj reality je takav, znači on je kupljen iz sirotišta, kompanija ga uzela, od samog rođenja je ceo grad napravljen za njega. I sve je urađeno samo za njega. Da, eksperiment, da. Ujezivo. Tako da, to je odličan film i film je tužan, odmah da vam kažem. I
ima happy kao happy end, ali tužan je film dosta. Ne mogu setiti kako zove. Da, da, dobro, to su već neke ozbiljne psihološke igre. Koliko koje sam ja bar... Koje nisu sad uopšte? Ovaj. Da, da, koje nisu? Natalija, slažem se sa tobom. Pa mogu ja da pričam i na nekim drugim filmovima. Nije ajde, pričaj. Pa pričaj. Koju temu želite da vam ispričam? Pa, da preporučim da... možda nekim film gledalcima. Može. Pa je, evo, polako jedan... već vreme za erotiku. Idemo ka pola nije, dva. Nije erotika. Ovo je, gledaš ovo... erotske filmove? Ja, da. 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 Svaki muškarac koji ne gleda erotske filmove... Nešto s njim nije u redu. Nije u redu, nego devet od... Ne, kako kažu. Od deset njih devet gleda, a deset i laže. Mm-hmm. E, da, da. Tako da. A žene? Šta misliš? Pa, kako je mislim da je tu 50-50. Jel? Da. Natalija? E, ajmo sad. Ajmo sad. Da, ti kažeš da ne gledaš... Kad ne. Kažeš mu erotske porno kako god, ne gledaš. Ne gledam, ne. Dobro, sam se izjasnio. Ne, ona ne gleda. Okej. Okay. Otko znaš? Sam si izjasnio da gleda... To nekad pogledamo zajedno nešto, ali... Nema da lažeš. Izjasnio se da gleda... Ne gledam svojom. Naravno, ne, ja ne gledam, ali me sad ovo zanima. Tamara, da li gledaš takve filmove? Ja sam voditelj. Izvini, ko ja sam voditelj ove emisije. Izvini, Tamara, molite. Ja sam pevač. Izvini, ja sam voditelj. Sam, ja sam ovde postavljam sad pitanje. Sad me sada postavila na ekrema kad si je pitala. No? Kaže, kad Bože, ti pitaš... Bože, Tamara, šta kaže, o... se... Ima više nikada kad zoveš samo mene. Ja ću za sama da odem, izvini. E, doviđenja, prijatno. Sad da pokupim bubicu. Deš, kad odem, ba ne boj. Pa, Sani! Doviđenja. Ti si normal. Vrati se, Tamara, vrati se, Tamara. Možda živa bila ništa ovde, Tamara, nema... Slušaj, sad da se vratiš, pogazilo bi svoj ponos, pa misli, znaš, ono, pljunula bi na sebe. Idi, budi baki, ja tamo ljubim te. E, idi, budi baki, ajde. U svakom slučaju, evo, to je jasan voditelj, ne znam šta je htjela da kaže. Tamara, bar klimni glavom, da li gledaš takve filmove? Neće da kaže da je voditelj kao ako vrti kosu. U svakom slučaju, ja mislim da je došlo stvarno neko vreme totalne foliraže. Meni to nekako dođe normalno. Šta ti gledaš tu kameru? Šta treskaš? Pa kamera, to porno. Pa ima šta, ima toga... ima devojaka koje to vole da gledaju i ko jednostavno, ali... Ma koje ali... devojke vole da gledaju erotske filme? Pa kako ne vole, bre? Šta pričaš, Natalija, ti? Pa kako, da, naravno? Stvarno, pa ja živim na Marsu. Pa ti si... Ti kod da si rođena na farmi, je? Šta pričaš ti? Čekaj, hoćeš da kažeš da devojke uopšte ne vole da gledaju porniče? Pa ja ne znam ni jednu svoju drugaricu da gledam. Ili mi nikad pa nije... Pa onda je... Onda ili Tamara, vrati se možda. Ja imam jednu drugaricu koja gleda. I mi imamo jednu drugaricu koja gleda. I mi imamo jednu. I to obožava. Da nije to isto, va. Mogu da pozdravim jednu moju drugaricu koja obožava da gleda. Nemoj, Sani, bre, da si normalno, možda gleda mama. Ja je pozdravljam. Pa ne, neće ga ime. Ćao. A šta kažeš, što gleda? Voli, to je zanimljivo, je, da. Ja i to pozdravljam... Ali ona, a znaš šta je hit? To gleda sa najboljim drugom. Stvarno! Ja pozdravljam skoro sve svoje drugarice koje otvoreno priznaju da vole da gledaju porniče i ne vide ništa loše u tome, tako da ni ja ne vidim ništa loše. I ne mislim sad, valjda nisam vulgaran, ali to je nekako normalno. Tamara, da li si smislila odgovor na moje pitanje? Ne, ne, svakako ti neću odgovoriti na pitanje. Ja sam voditelj. Izvini, voditelj, ko? Ja sam Mek. Izvini, voditelj. Sani, mislim, stvarno. Što sam te posjetila neko, sad ovo obrazložim. Zato što... Da, što, strašno. Što... Nemoj više nikada ga zoveš, molim te, samo mene. Samo tebe. Kako mi dopustiš da kažem. Ne može. Pitao si je jedno, odgovorila je sasvim nešto deset. Apsolutno. To se zove diplomata, ne ekrem. I zbog toga te je ekrem, to uvijek tako, ali on iz neznanja odgovara tako, a ti iz znanja, naravno. Bože, i to dragi, jako dobro Tamara, znaš da odgovoriš, ti si voditeljka. Da. Ali ja mislim da Tamara gleda. Tako ti delujem. Da, i ja mislim. Zato što je plavuša, verovatno. Ne. A što? Ne. Kako je pa veze, zato što, može zato što prefarba. Tamara... Pa ne, pošto kao plavuša, ono porničarke, ludilo. E, znaš da... Ne. Ona me ukarali pet puta više nego sami. E, znaš da je skoro sad bila... Pa nije, nego obično su te neke, znaš, kao kad vidiš plavuša, ono za ono, znaš, odmah zamišljaju, a, sex bomba, porno, ludilo. Evo, skoro sad, danas sam čitala da su ipak... Erotika, mislim. Da muškarci... E, ja sam čitala to. Jeste, muškarci doživljavaju plavuše kao seks simbol. Ja ne znam, za mene su seks simboli crnke i ta tamna koža i to meni je to skroz onako. Ne da, znam, to je erotični. Sani, voli te crnke, tamna koža, baš sam i crna i tamna. Skroz si njegov tip, skroz si njegov tip i tamne oči voli, jel da? Da, crne, znaš kako. Ali ja sam tu skoro nešto postavljao pitanje. Kad uvek je sve na nama, mi smo muške svinje koje varaju, mi smo muške svinje koje gledaju porniče, mi smo... To mi stalno... nismo rekli. I sa, ali, to on uglavnom, sam sebe uglavnom kupim. Govore. Da. E sad, i mi stalno varamo, ja uvek postavljam to pitanje. Dobro, ako mi stalno to, stalno varamo, a pretpostavimo da je većina nas heteroseksualna, da nismo, ajde, jel, otišli prebrzo u Evropu, sa kim? Sa kim mi onda toliko varamo? Ako ste sve lepe, fine i verne, a mi ono stoka svuda okolo, pa ja to nikad kim? Nisam rekao, što se on obraća nama? Nemam pojma. A dobro, evo, većina i gostiju i generalno, zar to ljudi ne kažu? Pa muškarci varaju, žene varaju. I žene varaju. Jeste.
Isto. Znači ti misliš da... Naravno. Podjednako. Ja mislim da je to podjednako, da to, mislim, to je glupost, ne znam ko je to rekao, ko je to... Pa uglavnom. Četiri puta prevarila Sanija. Ja, mog muža, da. Nikad u životu. Stvarno? Najzbiljnije. Zato što ja sam... Ja sam prosto... Jeste to malo čudno, pogotovo današnje vreme, ali ja nekako sam ko moja mama. Moja mama se udala sa 16 i dok nije umrla jadna, bila s moj tatom, tako da... Nekako, ja mislim da to sve zavisi možda od vaspitanja ili od toga, ja ne znam, mislim, ja sam srećna, nemam razloga za to, zadovoljna sam žena, mislim, ja mislim da one koje nisu zadovoljne, to i radi, ili muškarci, obrnuto. Mm-hmm. Ako si ti zadovoljan, ako u svom životu imaš ono što treba da imaš, što bi varao? Ja samo da iskoristim. Mislim, jes da moj drug kaže, ne možeš svaki dan da jedeš pasulj, kao nije svaki da, dan. Da. Pa ima noga. Znaš, Igor to objašnjava. Ne, prosto ne, ti je toga, potre... Ne, pre toga, samo Tamara, molim te prekinje. Ne, moram da objasnim kako Igor to objašnjava. Pre toga da pozdravim svoju devojku i da joj kažem da sam veren kao pingvin, iako tako ne deluje. Sve ostalo je optička varka. To što Tamara priča, to s mozgom veze ne. Evo, ali nema veze, ja ću ipak da ispričam. Igor, ti si samo voditelj. Imamo nekoga na veru. Igor kaže da ovaj, uvek to druga koža, drugi miris, to je nešto što je tako, ovaj, tako on pravda ove ljude koji varaju, on ne vara. One ljude koji varaju, ja kažem da vuče ta promena, čak iz bolje, gore, šta god, druga navika, telo, obline, koža, šta god, ali promena, promena. Ti ljudi koji žele promenu, zbog toga varaju. Kako si udubio da on nam objasnu, da sad ljudi varaju. Ja sam sad razmišljam kao promene. Promene. Neko na telefonskoj vezi, ja znam, kaži ne. Da. Halo, dobro veče, ko je sa nama? Dobro veče. Poštovanje. Poštovanje, Dragan iz Beograda. Ćao, Dragane. Čuli smo se prošli put kad vam je bila ona ludačeva emisija, bre, ona Jelena. Ja sam bio poslednje uključenje, a ona nisi mogao doći do reči. Ona je, znači, nije u gabaritima riba 100%, ali nećemo da se vraćamo na to. Dobro, a kakvi su gosti večeras? Gosti su super. Igore, molim te, ne prekidaj me. Ti si ovako fin, šarmantan i sve. Sani je super. Hvala. Natalija je stvarno vrh i to. Znači, stvarno ste super i vi ste stvarno jedan par koji je ono, baš za primer, znači, nije ono, da ne kažem, znači, foliranje. Vi ste stvarno ono, jedan... Za današnje vreme onako par koji je izgurao i 90-te i sve što se dešavalo, opet ste zajedno, imate vi sigurno i uleta sa svih strana, opet držite se zajedno, što znači da je to verovatno prava ljubav. E sad malo samo da kritikujem voditelja, ja sam mislio da je on malo, da je samo malo mlađi, ali u suštini nisi, Tigore, tako mali, 28 godina imaš. A čini mi se da malo površno gledaš na žene. Zašto? Obrazložit ću. Zato što si rekao da ti gledaš u noge, je li tako? Ako sam kod žena primetio. Pre svega kad vidim ženu, fizički prvo primetim noge, da. Da. A gde te te noge odvedu? Pa dobro, delim tvoje mišljenje da sam malo površan. E ovako, nemoj da se ljutiš. Pa nema ljutnje, nema. Mislim da ćemo se uskoro upoznati na onoj drugoj televiziji gde radiš, ako Bog da, ali nema veze, pa ću vam svi predstaviti, ali inače ovako, znači znam o čemu pričam. Mnoge teme ste dotakli, stvarno je super, znači zaista je stvarno, ono, samo malo onako šetaš sa temama i onda čovjek ne zna na što da se uključi. Sad bi ja mogu da vam pričam pola sata, a sve ima poentu. A sad ja ću da skratim. Ajde, možda si malo površan, ide to sa godinama. Kad budeš imao 34 kao ja i ne budeš oženjen, onda ćeš shvatiti da te jedna osoba od tih nekih očiju koje si kao zanemario na jedan poseban način gledala. Da li si gledao film Nepristojna ponuda? Da. Jesi. Sjećaš li se šta je rekao faca, kako se zove, inače ne volim tog glumca, kako se zove što je kao milioner onaj? Aha, Robert Redford. Jeste, Robert Redford, bravo. Kad kaže njegovom vozaču, on ga pita, gospodine, pa kao, zašto ste to odradili? Kad je rekao Demi Moore, ono, ostavi u fazonu, znači ga ostavi, on kaže, da li si primetio na aukciji, jeste, bravo, Sani, kako ga je gledala? Kaže, sav novac ovog sveta nikad me na taj način neće pogledati niti gledati. Tako je. Ježila sam se. Dragane, bacio si me u dilemu. Tako da te noge što gledaš, veruj mi, znači jedne oči će te posebno gledati, kakve će noge biti ne znam, i veruj mi da ćeš onda znati šta ti pričam.
Dragane, ti ko neki astrolog. Dragane, ne, gledat ću te jedne oči. Ja znam o čemu on priča i potpuno je pravo. U redu, jeste, u redu. Jeste, ne, da, ne, da, ne, da, baš lepo. Da okrnavite ovo, nemojte, sad nije fair. Ja stvarno pričam ozbiljno zato što smo ozbiljni gosti, vi ste ozbiljni voditelji i dotakli ste jednu malo ozbiljnu temu. A sad imam i onu šaljivu apropo priče o filmovima. Jel može jedan mali vic? Može. Naravno. Kaže žena mužu, pre toga otišla je da kupi, možda Sanja ovo zna, mi smo tu negde ovako, da kažem, po interesovanju možda i čuo. Kaže, otišla je pre toga da kupi donji veš onako da se skocka, da se sredi i sad, kaže mužu, čeka ga na vratima, dolazi sa posla i kaže mužu, dragi, želim večeras da vodimo ljubav na filmski način. A on se onako nasmeje, e sad će malo biti grubo, ali dobro, kasno je već. Udari joj šamar, okrene je, tapa tapa sa svih strana, bam bam, jedna žena, znači jedva se iskobeljala, ono i kaže, a ujebote šta ovo bi, kaže mi ne gledamo definitivno filmove na isti način. Dobar je, odlično. Mnogo me sad zaintrigiralo i ko je Dragan, s obzirom da ja uglavnom nikad i ne govorim koliko imam godina, ljudi misle nekad da sam mlađi, ovaj zna da imam 28 godine, kaže doći na malo drugu televiziju. Pa neko si koliko imaš godina. Pa zna to, kaže doći na drugu televiziju. Ko znam? Dobro, imam jedan vid za Gorana. Za Dragana. Za Dragana, oprosti. Dedica već onako podmakli godinama, ima problema sa babom, to jest ima problema sa sobom, više nema potenciju i tako dalje, ne loži ga baba i dolazi u apoteku da uzme nešto od onih preparata tipa armaturen i tako to. I dolazi kod apotekarki i kaže, joj, devojčice, daj mi nešto, imam problema, eto, nemam više volje za ljubavnim seksom i tako. Kaže, naravno, naravno, i sad ona traži lek, međutim, on je gore na merdevine i popne se gore i on pogleda ispod suknjice dole, devojčica, ne treba, nije do mene. To je, znaš, stično ovome sad tu. Ali što se tiče ovoga što je Dragan sad rekao, potpuno pravo, jer ja znam kako mene Natalija pogleda u kom trenutku i tako znam sve. Potpuno je pravo. Ajde, pogledajte se. Stariji, ja sad će da umrovo ću. Ajde, Natalija, pa pogledaj ga. Da li, Tamara, misliš da posle 22 godine stvarno mogu tako da ga pogledaj? I te može. I te kako zna da pogleda. Sad kad ga vidim umrovo ću. Jao. Neka samo kaže šta smo radili na terasi jutros. Ajde, šta ste radili? Da. Da. Pa ovo je moj sa komšija ko gledaju, mi će smo s onome što radili. Taj pogled mnogo znači i ovo što je... Pogled s terase. Ne, pogled je stvarno... Više puta ste se gledali na terasi. Na trešnje, trešnje smo gledali. To kad te pogleda ta osoba i ta osoba, taj pogled koji uputi tebi u tom trenutku, kao što ja znam i što sam ja doživao još uvijek. Dobro, to jeste, ali ja znam šta je Dragan mislio, ja znam šta je Igor mislio. Kada nekoga sretneš negde, sigurno... Nego, brate, prvo primetiš, pa onda... Dobro, ali ovo je bila dobra rečenica, to što je citirao film. Ma da. Ok, rečenica je dobra, ali da se ne lažemo, pošto uglavnom kad krenu te priče šta se gleda, šta se ne gleda, ko je plita, ko nije, kad vidiš... Dobro parče. Vidiš dobro parče, stvarno u tom momentu ne zanima da li će biti dovoljno elokventna da priča o krizi Ukrajini ovog momenta. Stvarno te u tom momentu ne zanima. Ne, dobro, ne spomenu i godine, verovatno ima više iskustva, pa zbog toga kao što ja imam više iskustva od tebe. Naravno, naravno. E sad, postavljamo... Ne sam ja primetila ti baš nešto mozgaš i kad neko prođe i to. Ti razmišljaš, pa kaže, stavite, molim vas oči da vam pogledam. Mislim da je pametno. Tako, mislim da je pametno. Pa Boga mi u posljednje vreme, ako baš dotakne mi tako neku temu i razgovor, Boga mi zna da uguši. Pa da, poenta je da one koji nisu za razgovor, da taj razgovor izbjegneš, da do razgovora ne dođe, a činjenica je... Ja uvek kažem, ako posle tuša ne može da usledi partija razgovora, to znači da do drugog tuša nikad ne sme da dođe. Tako je, eto, sve si to rekao. Tako da, ali lepo. To što ne možeš da sa njom govoriš, ne treba da isključi prvi tuš. Ali ja bih voleo sada da pustite spot, pesme Spasi me, je jako dobar uvod za ovaj razgovor. Može, režija, ne znam da li je spremna. Spasi me,
reži, spasite nas. Poslali ste tamo sunce vam, bre. Zato što je jako dobar uvod za ovaj razgovor. Malo pre pa ćemo... Pa ćemo da nastavimo. Pospali u režiju, 100%. Spavajte, spavajte, do 8 ujutru trajemo. Ko zna šta radi u režiji sad? Da, pa dobro, pa to je da pitanje sada. Sreća, nemamo terasu koja ima izlaz iz režije, da. Ja sad ću oni to da pripreme, javit će nam Vukašin kada bude... Dobro, znači bit će to za jedno 40 sekundi, ali tako? 40 minuta. Da, imam ja dosta... Nemate taj spot? A drugi, dobro. Dobro, pomoži drugi, nije problem. Dobro, Uroš, ti si naš domaćin. Domaćin. Uroš, rekao. Što se tiče ovih ljubavnih afera i ostalo, moj prijatelj, dobar prijatelj, Baki Bifri, je jedan od, da kažem... Sve Uroše bilo, nema Bakije. Najvećih ljubavnika u Beogradu. Definitivno. Zovi ga čoveče, slobodno. To mogu da potvrdim. I šta je njegov zaključak? Ima li on neki univerzalni savjet? Šta kako? Nema. On ima jednu... On je u stvari, kako se to kaže sad, jednostavno upao u toliko... Ima toliko devojaka i toliko ga devojke vole. I on je jednostavno došao do toga da možda voli pogrešne devojke. Možda ima pogrešne sad prioritete prema tim devojkama i možda ima problema s tim. Ma uživa pre čovjek u životu, nema se ljubav. Pa ne bi baš rekao da uživa sad u životu, treba mu i po ne... Uživa, veruj mi kad ti ja kažem. Pa ne znam. To je moj drug. Pa dobro, uživa, ali... Ajmo da pogledamo spot. Ajmo, evo, našli su nešto. 2-1, kaže Vule, i evo nas opet tu. Sani nešto gleda gore. Gledam, ovo je moj omiljeni plesni film, plesački, kako god hoćeš ovdje gore. A Sani je filmofil, ja vidim, on sve zna. Zanimljiv ti film. Prodjevi ples, znači, prodjevi ples sa Patrick Swayzom i ne znam kako se zove glumica. Ja volim Duha. Da, i Duh. Obožavam. Pa ja volim da gledam filmove, to je moj hobi, što bih rekli, stvarno. Baš volim dobro filmove. I ima tu dosta klasike, ovdje su dosta klasike, evo ga ovdje Top Gun. Opet Cary Grant, ono je Sean Connery, ja mislim da je... Imamo i prokujelo svi korom, to je tamo. Da li, evo, evo, Uroš javlja da je uspeo. Šta, probudili smo... Baki. Aha, pošto Bakija... Ajde, Bakija pokušavamo... Da ga ložim da sam neka sa fejsa, jel? Ali ozbiljno. Halo! Halo! Ćao, Baki! Ćao! Tamara ovdje, šta radiš? Pa ne radim ništa, stigao sam kući, bilo sam nešto izašao napolje i ono, stigao sad. A znaš koja je Tamara? Pa ne znam. Pa upoznali smo se na Fejsu, pre, možda ja mislim ima nekih dve nedelje, ja sam ti slala svoje slike, ne znam da li se sećaš. Pa ne mogu se. Aha, a reci mi, jel bi mogli da se vidimo večeras? Pa što se smeješ? Kao, poslala ti mi slike pre dve nedelje, možemo se vidimo čovjeka. Kako da se vidimo? Pa evo, ti mi daš tvoju adresu i ja ću da dođem. Nemoj, molim ti da dođeš. Jako sam umoran. A možemo preko Skype-a da se vidimo? Nemoj, molim te, nisam preko Skype-a. Mrtav sam, malo pre sam stigao, bio na neki humanitarnu, kako se zove, neki nastup, prijatelj moj drug, jedan pa sam nabio kao specijalni gost. I eto, to je to. Stigao sam. Znači, nećeš ni da se vidimo, ni da se nešto čujemo specijalno. Ne znam šta ti kažem. Dobro je to. Dobro je fora, lepo se ti to napravila program neke, a? Napravila sam program. Kapiruje. Evo, preuzmite vas dvoje. Bimbo? Alo, Natalija. Pa bimbice moj. Nemoj da se ljutiš, malo smo se igrali. Ne znaš, nemaš pojma kako si mačku odbio, čoveč. Ma nema veze, ona možda bude svemirska mačka, znači ako meni nije dobro, možda bude mačka. Pa moguće da tebi nije dobro, nemoj da me brukaš, bro, ja sad odavde da pričam kakva si ti baja, a ti se kao meni umorna sam. Nije, sam stvarno, pa bio sad na neki nastup i stigao malo pre, rekao, hajde, šta, radite, gdje ste mi? Evo nas u emisiji, uživo smo i evo, pozdravljamo te uživo, gleda nas ceo svet. A na Skype Plus, ako imaš Skype Plus, okreni. Ako imaš Skype Plus, okreni i to je to. Uključi se. Pa evo, sad samo što sam ušao, moram da nađem, moram da odpovedem. A dobro, što vam kažem, da vas pozdravim, ali stvarno ovo ja se uživo, ako nije neka fora, da vam pozdravim. Brate, nije bre fora, bre, vidiš da skapavam ovdje uživo, zdravo ujutru. Slušaj, Baki, da ti kažem samo jednu stvar. Ja sam tebe nahvalio kao jednog od pravih muškaraca u Beogradu. Ja grešim?
Pravi? Mačo me. Ako je pravi, ako ti to kažeš, onda je okej. Pa ja ne znam puno drugara koji su imali više riba i koji imaju više riba od tebe. A dobro, pazi, sve to sad, duga to priča, ne bi ja to sad tako javno. Ti znaš da ja nikad nisam volio da se hvalim i nisam taj Don Juan koji voli da priča šta je bio, gdje s kime bio i koliko devojaka sam imao i koliko sad imam i šta imam i da li imam, nemam. Ne volim, to je moja intima, moja privatnost, ja to volim. To je moja duhovna hrana i dogod mogu, dogod osjećam ovako da sam lepo, da se lepo osjećam, to će samo da me hrani, ništa drugo ne čuje. Baki, a reci ti meni, koliko je Sani ovako imao riba u životu pre Natalije? Pa, Sani je... Natalija? Molim! Pa, ne znam da da kažem sad javno ovako... Smeš, ljubavi, pričaj sve što hoćeš, poslije ću ga ubijem. Sani, ne, Sani je ovaj, dok je bio onako... Dok nije bio u braku, on je, jednostavno, mi smo drugari iz detinjstva i znamo se od svoje 7-8 godine iz Zemuna i hoću da kažem da je on jedan, ne sad što je tu sad u emisiji, pa nešto, znam dobro, a i ja sam takav tip da ne volim mnogo da hvalim, ali samo ću reći jedno, da nije on tip, ono, švalerčina kako možda sam ja ili ja sam totalno drugačiji, ja mogu da kažem javno i onaj, da kažem da sam ja jedna muška onako, izvinite me izrazno, ali muška kurva koja mnogo u životu prostiče toga i znam psihologiju žena. Ali on nije iz te priče, on je totalno drugačiji od mene, nismo isti, ali ima zato dušu, mnogo dobar čovjek. Ali to mi je najbitnije da je dobar čovjek, ja ga najbolje znam zato što sam odrastao s njim. A što se tiče pre toga, pre Natalije, jeste imao je on ovaj, i kombinacije i vezice, sve on to prošao manje od mene, ali je prošao i od kako je Natalija došla, dobio je zatvor. Katanac. Ne, dobio je zatvor i osuđenje da pati, da robija i ko zna dok će da dok se uživi, on je sebi potpisao doživotno robio, tako da mi ga je žao zbog toga. A više da radim. S obzirom da Tamara nije sama u studiju i Igor je ovde, evo nas je četvoro ukupno i mogu ti reći ono što sam ja čuo o tebi, što je sad mi pričao, kaže, veruj, brate moj, ja ne znam u Srbiji da li je neko bio sa više ribe. A dobro, nije, možda nije to tako, znaš, nije to tako... Možda nije, sigurno jeste. Pa dobro, znaš kako, ja sam jako, kako da kažem, nisam klinac, to klinci rade pa prave neke crte ili svesku pa neke note si pišu koliko su riba bili i da li su bili i nisu bili. Ja nikada nisam, recimo, javno medijski, se nisam eksponirao, tipa Vlada Mandić, ovi oni Slavovi, Klinkice, ne znam se, Pareje, Ludilo, nisam volio da se slikam, nisam mi možda bio interesantan, ja sam neki tip koji je povučen, ja sam filmofil koji voli kući da gleda filmove, da uživa, i ovo ću reći javno, ja sam dečko koji, nema ništa, pazi ovo, nema ništa, meni ne treba novac, meni ne treba bukvalno ništa, imam nešto što možda ti koji recimo moraju da kupe te devojke, da idu po slavima, da ih kupe, da im kupuju ne znam šta da bi ih osvojili i dobijali. Ja imam nešto što, imam neko oružje koje nema cenu, ali nema cenu, možda se, ovaj, kako da kažem, jednostavno, da nispane prepotentno ili ono u fazonu, ajde. Ali nikada, veruj mi, nikada, zbog mene su devojke dolazili avionom, autobusom, bilo kako, samo da dođu kod mene, da budu sa mnom ili da budu, jedno poznaju, i da se više možda nikad ne vidimo, ali ako si i dalje... Zbog oružja. To je to. Uglavnom, hoću da kažem da su to... A neko mora da ide po tih devojaka, kada ih kupi, da ih doveze, da ih ne znam šta radi, kupuje nečim, nekim parama, ne znam čime. Ja ne treba, meni ne treba ništa. Ja imam samo jednu dobru reč i otvara gvozde na vrate i to je kraj. Oružje, hladno. Oružje, smrtonosno oružje. Smrtonosno. Hvala ti, Baki, ovaj, nismo te probudili, tako da nema zašto ti se izvinjavamo, ali hvala ti što si nam se uključio u program. Ćao, Baki, vidimo se. Ćao. Ćao, bimbo. Ode, Ćao, ode. Ćao, pozdrav. Baki je glumio u filmu Smrtonosno oružje. Ja sam bio Mel Gibson, on je bio Danny Glover. Vidim ja, poznaš mi. Znači, zbog oružja su dolazile avioni. Yeah, da. Baki je odličan, odličan momak. On to mi uživa i lepo je rekao, to je moja duhovna hrana. Stvarno je tako. Pa ako je stvarno sve ovo
kako Sani kaže, onda stvarno njemu i ne treba. Vidim da on ne juri lovu u životu, ne juri nekretnine, ludila. Ne. Znači, živi neku svoju priču, svoj život i uživa. Pa on je pravi bojme. To, tih bojama je jako malo ostalo. Ja sam poznao u svom životu troje četvoro. On je jedan od tih sad još koji, da kažemo, ovi su stariji. On je najmlađi. Do duše, najstariji stvarno, najmlađi. Mislim, najmlađi svih njih, ali generalno sam teo da kažem da od svih nas, prijatelja, drugara, možda svi mešaju da smo mi u srodstvu, ja sam samo odrastao i sa Đoletom, i sa Gagijem, i sa Bakijem, i sada su mi dragi i nikad ne bežim od toga. Dosta smo učili od Đoleta, ona se je naveo na to da... Ste vi u bilo kakvom srodstvu? Ne, mi smo drugari. Ja sam po hiljaditi put, kao ne, nisu. Ja mislim da je bar neko... Ne. Jeste Gagij i Đole i Bakij. Ali nas je on naveo na to da se bavimo sportskim životom, uputio jedan novi svet i nikada se nismo ni drugirali, ni pušili. Jedina mana, svako od nas ima neku svoju manu, to jest ja volim, na primjer, da jedem. Baki voli ženske, Gagi voli, ne znam, neki garderobu. Da jede sa ženske. Da jede sa ženske, ali eto, u svakom slučaju izvedno se na pravi put po pitanju tog posla, ali eto, on je ostao jedini dosledan svemu tome. Tako da... Mi ga pozdravljamo da ostaje dosledan. Ne znam da li još uvijek neko čeka na telefonskoj vezi. Halo, dobro veče. Dobro veče, treća. Đole ka telefona opet. E, Đole. Đole, treći put. Da, i neću više, majke mi zoveš. Pa nemaš nikad, Đole, više. Pa, normalno. E, samo da mi se uče jedan vic, apropo ono malo pre, znači, gledanje pornića, šta ja znam. Može, naravno. E, kaže, legli moje fata u krevet i pustuju podnice, gledaju, znaš, i ono, od gdje se radi, šta ja znam, i onako fata, nežnim, umilnim glasom, kaže, moji, jel bolan moj, odiže li ti se? A moj onako kaže, pa diže bolan, kako mi se ne vidio. A kaže, pa haj matere, brez mi, džaš u vode, mene mrzi u tebe, kaže. Da, da se ne diže. Pa diže li ti se, diže, baj, majk, donesi. Donesi ćeš u vode. Ako se već diže. Đole, čekamo ti sledećeg petka sa ovako dobrim vicevima, odličan si, stvarno. Svaka čast, jesi tu ili si otišao? Ode, Đole. Dobro aktivanje, Đole. Meni je drago kad se javljaju ljudi. Mislim, nadam se da smo ih u svakom slučaju bar malo zabavili, ali isto tako smo govorili neke teme koje su stvarno realne, pogotovo što se tiče mene i Natalije. I ljudi primećaju tu neku energiju, to sam čuo sada i dosta njih između nas dvoje. Mi dosta se i šalimo na svoj račun i zezamo. Ali stvarno, A stvarno ste seli, ti si se nabio uz ovo, ona ja samo, kao da ste posvađani. Promene, a između vas, vaša imovina. Da, zajednička. Zajednička da. Imovina. Ključevi od kola, telefon i njihov CD. Ne, nego sam se sam namestio, tako da ono već je prošlo, ono, evo, sad će još dva minuta. Aj, strašno. Da, i onda sam se namestio, već me hvata malo, iako, i moram da kažem jednu stvar, mene, ako budete zvali, ja inače, do pola 3:30 ne spavam. Do pola 3:30. Imamo još 4 minuta da ne čeka onaj koji je pozvao. Dobro veče. Dobro veče, Dragan je ponovo. Dragan je rekao Đole. Dragan je ponovo za Igora. Igore, ne znamo se još uvek, tako da nemoj da sumnjaš, nije niko od tvojih kolega. E, samo to. I jedan kratak vicil, može? Može, naravno. Pošto sam ja iz Vojvodine poreklom. Slušajte ovako, kaže, legne lala pored sose, jedno veče pomazi je i kaže, soso, njivo moja neorana. Okrene se na drugu stranu i zaspi. Sljedeće veče opet legne pored nje, pomazi je, soso, njivo moja neorana. Okrene se na drugu stranu i zaspi. Treću noć, stavi ruku na nju, soso, skoči sosa. Slušaj, lalo, ili me ori, ili me daj u arendu, ja više ovako ne mogu. Laku noć, prijatno, ljubim vas. Laku noć, prijatno, Dragane. Dragane. To ovo nije dobro, zato što u nekom trenutku ću ja da kažem to na... Ili me ori, ili me daj drugom zakup. Jel dobro je došlo? Ili sniži i ti donesi čašu vode. Dobro, to su te... Jaj, majko moja mila, ne mogu da... To su te stvari, znaš, kad si došli drugo zajedno, onda... Neće. Kreće, znaš šta, A ne da te u zakup, čuješ? Ne. Ko? Ne da. Mora Troj da se šali, inače, znaš šta, dosadan si, ne smeš biti dosadan. Kako bi, pa realno, kako bi drugačije, pored ovoliko problema, evo, ja se nadam da imamo još neka 2 minuta, ako neko stigne još da se uključi, da da neku završnu reč, neki zaključak, ako stigne. O svemu smo pričali, o Facebooku, o ljubavi. Pa jedan možda predlog ovakve emisije,
meni se dopada, s tim što bi voleo da dotaknete teme i malo ozbiljnije, na primjer, zato što ja mislim da dosta klinaca koji su na internetu u ovo vreme ostave televizor upaljen i onda možda, ako dotakne neku temu, možda i pogledaju to što treba. Možda ih i zaintrigiram. Pa vidjet ćemo, s obzirom da... I to baš ovako opušteno, zato što smo mi sad malo i opsovali par puta, mada ja to ne volim da radim, ali opet klinci imaju svoj rečnik. Pa im je nekako bliže, da. Tako je, da, i ovo kad ste pustili našu pesmu Do jaja, mi smo imali dosta problema i dan danas imamo problema, na primjer, u emisijama da kažemo kako se zove pesma ili ti vodite i ne žele da kažu, upravo iz tog razloga što to je, pod navodnicima, psovka, to je uzrečica koju mladi koriste. Klinci danas, znači oni imaju potpuno drugačiji rečnik i mislim da moraju malo da se okrenu. Da, pa s obzirom da uglavnom nekako gledalci i naprave temu emisije pozivima, neko nešto ga, i tako spontano i dođemo do teme, tako da ko zna svašta možemo i da možda planski ubacimo neke ozbiljnije teme, ali neke ozbiljnije upravo ovako. Jo, nema vre mnogo da ozbiljujete, bre, sam ne daj. Dobro, ovako se, da se šalje. Alo, bre, deda, idi kući spavaj, ne vreme ozbiljuš emisiju. Sad ćete vi zajedno. Dosta. Daj ti novi CD, odnosno CD da pokažemo. Pa nije to novo. Znam da nije, vidjela sam Nije otpakovan, nek bude kao nov. Nov, evo. Nije otpakovan, znači nov. Ovo možete da... Gde si mu, kaži ne? Aha, evo ga. A, pa dobro, da. To je to. Gledate ih cijelu emisiju, gledajte ih i pred sam kraj ovde. Da, to je posljednji CD, ali izaćemo sad novi 2-3 singla, tako da će biti interesantno. Biće dobro. Da. Ljudi, baš vam hvala što ste došli petkom u ponoć i sedeli sa nama do to. Ne trebamo do 8, ali ovaj... Imali ste sreće, nismo imali tezgu, tako da. Da, super, mislim, ono, nije super, su nismo imali tezgu. Super za nas. Super za nas. Vidim, sve smo popili, ništa izjeli nismo, to ćemo sad, idemo svi na burek. Još jednom vam puno hvala. Ništa, Uroša, sledeći put molim te neko vino i ludilo neko mezence ovdje. Evo, daćemo predlog menadžmentu televizije. Za sledeći put da stvarno bude neko vince redje posle ponoći i tako nešto za nabust. Mislim, onda će biti luda tema. Biće, biće. Biće nešto za nabust, može. Ćao, laku noć svima. Laku noć svima. Živi, vidimo se sledećeg petka.